gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Poštovanje, dragi prijatelji, dobroveče, dobrodošli svima vama koji obeležavate večeras Banji dan, Banji veče. Želimo da uživate kao i svima vama ostalima koji ste dobre volje i došli u još jedno izdanje emisije Zvezde Granda. Mnogo lepog toga vas večeras očekuje, pre svega dobre kvalitetne muzike, sjajnih kandidata i još boljeg stručnog žirija. Jeste, ali pre toga da vidimo ko su naši prijatelji. Prijatelj emisije Vitalisa Venogil, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe kafice i wafer napolitanke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. NetTV Plus, za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj naše emisije je i Vitalisov sports krim, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports krim sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Raspoloženi, kao što rekao, ali hajmo rekao po redom, da se prozovemo, da li su svi prisutni? Da, svi su prisutni, ti Saša Popović zamišljen, ali radno sposoban. Zdravo, Sale. Doreče. Da, večeras još jedna kvalifikacijna emisija, 4 muška, 4 ženska para. Tako je, samo može da večeras ode kući jedna devojka i jedan muškarac, što zapravo znači da je ogromna verovatnoća da ćete proći. Samo da pitam Sašu odmah na početku, da li će žiri biti ograničen vremenski, pošto to mnogo menja tok emisije. Delimično. Da, ne mora da znači, ali... Znači ima i produžetaka. Ima i produžetaka, da. A o produžecima će pričati, o kandidate komentarisati oni. Marija Šerifović. Dragan Stojković Bosanac. Stefana Đurišić. Dobro večer. Dobro večer svima, srećno Banje večer. Ana Bekuta. Dobro večer. Poštovanje. Đorđe Danić. Bojan Nedeljković, Sanja Kužić. Hvala. Violeta Viki Miljković. Dobro večer, dobro večer. Kad su ti produžeci u pitanju, ja sam uglavnom zadužena. Sve znamo. Aleksandar Milić, Miligram. Dobro večer svima, srećni praznici. Srećni takođe. I Ceca Ražnatović. Dobro večer svima, srećno Banje večer svima koji slave. Koje pridružuju. Samo da znate da taj panik taster na nas ovde, koliko nas ima, ništa ne znači. Nije. Da, to zaustaviti ne može niko. Da, tako. Znači, kujica kreće, jel da? Tako je. Dobro, nek vam je sa srećom svima. Pa dobro, nama i treba malo te bujice. Mi volimo ovde malo kad je energično, kad je neizvesno. U svakom slučaju, za koji trenutak pojavit će se prvi takmičarski par. Ivan Miljković iz Smedereva, 24 godine, neka se spremi Marija kao mentor. I Armin Zukić, 27 godina, Tuzla, Bosna i Hercegovina, mentor Ana Bekuta. Dobroveče još jednom u Zvezde Granda i počinje takmičenje. Ivan Miljković i Armin Zukić. Ivan iz Smedereva, Armin iz Tuzle. Prvi kreće Ivan u timu Marije Šerifović. Nisu imali baš mnogo vremena da se spremaju za pevanje, ali su možda dogovorili pesme. Tu su Ivanova sestra i Ivanova devojka. Šteta za nas, Aco Pejović, prva pesma. Sitna kiša lije danima, jesen dugu priziva. Sve na tebe podsjeća me tu, ruke tvoje ko da me miluju. Koferi puni sećanja,
čutimo nama. Ste mi zamišljena? Ste uplošena? Malo. Malo? Zavise kako. Pa ne, vidim da je živi nešto mnogo ozbiljan. Pa ne znam u kom pravcu to ide. Kad bivši nećemo biti, kad se sretnemo, život vezao nas tužnom sudbinom. Kakva ljubav, takav kraj, plakao bi nas za glas. Lepo. Hvala Ivana, idemo do Tuzla, Armin Zukić na poziciji broj 2. U timu Ane Bekute. Sevdak da se dogodi, Halid Bevšić, to je njegova prva pesma. Ovde je Arminov tat. Otac, jeste. Jeste, liči se. Ličimo, jel? Tako je nekako. I prijatelj, jel? Tako. Kućni prijatelj, tako? Tako je. Da. E, poslovni Armin, partner. Sad je on kod Ane Bekute. Boje lije, boje sunce, crno-bijele ili žute, koje li je boje nebo, kada slavuj zašute. I kažu svi da nisi za mene, i protiv nas okrene se sve, i rijeke se zamute. A ja ni sad ne mogu bez tebe. Bože, da li je ovo ljubav, ko grom da me pogodi, kud baš nama dušo sevdah da se dogodi. Bože, da li je ovo ljubav, ko grom da me pogodi, kud baš nama dušo sevdah da se dogodi, kud baš nama dušo sevdah da se dogodi. E, imamo sada, dakle, po jedan glas, idemo dalje. Ponovo dolazimo do Smedereva, Ivan Miljković. Podijeljeni su glasovi kume dale Viki za dvojku, Ceca za keci. Kad nam se duše sretno, Fatmir Sulejmani. Znaš li taj osjećaj kada se noge odsjeku i kada izgubiš tlo po nogama, kad sve što si osmeh imao možeš da baciš iz rijeku, ko da si živio na teškim drogama. Od kad smo se upoznali, kao da me pola fali, ti si već bila udata. Vidim ti oči prvi puta, već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav. Kad nam se duše opet sretnu, vidim ti oči prvi puta, već te želim i čini mi se ko da znam te život cijeli. Za mene sačuvaj tu ljubav pola vrijednu. Kad nam se duše opet sretnu, vidim ti oči prvi puta, već te želim, znam te život cijeli, za mene sačuvaj tu ljubav pola vrijednu. Kad nam se duše
Armin Zukić i Kad me svi zaborave, Marinko Rokvić. Druga pesma koju nam donosi momak iz Tuzle. Za sad je situacija da Ivan ima tri glasa, Armin ima dva. Ali stvari do kraja mogu da se pojačaju, oslabe, ponište, pojačaju, promene i daju. Sve u jedan. Voli me uvek kao sad. Dani ostave na mome licu tragove i kad me svi zaborave nemoj ti ruke pruži mi i kad me svi zaborave nemoj ti kraj mene ostani. Osmijete licu, vi ste imali nekad ovakvu frčkavu kosu? Imao sam ja kosu. Dok je bio mlađi. Ja mlađi kad sam bio. Bili smo mi 2015. godine, on je izgubio baš drugi krug od Fatmira Sulemana. Od Fatmira izgubio? A bio je mlađi, bio je klinac. Od 19 godina. Pa da. Ja. A dobro, sad se vidi razlika. I kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži. Sjajni, dakle 6-6 momci, to je najbolji mogući rezultat u ovom trenutku koji ste mogli da osvojite, bravo. Zaključujem da je početak sjajan, ali ovo je samo početak vašeg takmičenja jer ćete se natpevavati, upoznati ste sa tim. Evo i ako niste, sada ste čuli Ivan Miljković, Smederevo, 24 godine, pevao na poziciji 1 i Armin Zukić iz Tuzle na poziciji 2. Sad ćemo da napravimo... Evo jedan mali predah da se dogovorite sa vašim mentorima sa kojim pesmama ćete istupiti. Takmičari su spremni. Evo samo kratko da čujemo za koju pesmu si se odlučio. Takmičar broj 1. Saša Matić, Dao bih joj srce svoje. Dobro. Takmičar 2. Legende ne pitaj. Lepo. Izvolite. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva, samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja, ali joj ne bih dao oči, isti tad bi bili mi, videla ni ona ne bi, kada ljubav zakasni. Ne pitaj što se svako jutro budim umoran. Ne pitaj šta u srcu krijem, što sam uvek sam. Ne pitaj, ništa ne pitaj me, kada već sama znaš sve. Odkad me nema u srcu tvom, ne pevam jer nemam ko. Hvala. Samo da kažemo, na svoje pozicije, da. Da kažemo žiriju da ugase tastere. Molim vas, ugasite tastere. Tako. I sad, dragi gledalci, kao što znate, glasa se isključivo za jednog kandidata. Idemo. 3, 4, sad. Sad će se podele 3, 3, 4. Hvala mi jedan glas da bih mogla. Đorđe, tvoj. Keca. 3, 3. Pritisnuo sam keca. Dobro, nije se videlo. Mislim, to si ti uradio, ali nije se očitalo. 3, 3. Dakle, ujednačeni ste ponovo, momci.
Da. Nećete opet, evo pita kandidat, nećete opet pevati, nego će Saša doneti odluku. Da. Sad Saša peva. Možemo da kažemo nešto za kandidat? Ma ne. Ma jok. Ma zašto? Što? Misliš da ne, a? Mislim, ne znam. Ne znam šta ovde da komentarišete, jer vidim... A ništa, ujednačeno su, jednostavno, vidim da su po vašim glasovima ujednačeni i to je to. Da. Prešeci. Ne znam šta neću da ti sugeriram, ali evo... Šta radiš? Ja ću uvek sugerirati da mi Žini kaže. Ja to sugeriram. Meni znači, a mislim da i njima znači. Ajde, pitaću vas ipak kratko. Evo ja ću kaži. Zašto si dala prednost jedinici? Samo to hoću da čujem. Zato što mi je intonativno bio mnogo stabilniji. Dobro. Inače, dva sjajna kandidata, dva sjajna pevača. Da, apsolutno, da. Dobro, Miliš, zašto si dao dvojici? Moćan glas, moćan kandidat i jedva čekam da vidim kako će se razvija sa Anom kroz takmičenje. Dobro, Snežana, zašto si dala jedinici? Zbog ovog baražnog dela gde mi je bio bolje. Da, dobro. Boske, ti si dao dvojici, zašto? A meni je bolja boja glasa njegova. Da. Dvojici. Dobro. Đole, dao si jedinici? Dao sam jedinici jer mi je lakši sa figurama koje izvodi kao pevač. Ti si tu mnogo težak. Aha, dobro. Viki, dala si dvojici, zašto? U baražu je bila bolja dvojka. Dobro, svako ima svoje obrazloženje i to vrlo lepo. Ovo je, čuo sam šta je Marija rekla. Šta je rekla? Šta si rekla, Poganško? Sada daj da čujemo, Poganško. I svi lažu, kaže. Ne laže, iskreno. Ali stvarno su dva odlična kandidata. Čujem ja mentore, pre što odluči. Maro, šta ti kaže? Ja ne želim da komentarišem tuđi kandidata, to ne radim nikada. Meni je Ivan bio dobar i bolji si mi bio u drugoj pesmi, nego u prvoj, kao da ti je trebalo malo vremena. I... sada, ako već moram da komentarišem, ovo baražno pevanje, kako se ovo zove, u tome si bio daleko bolji od kandidata broj 2. Nije tačno. Nije tačno. Tvoj kandidat je bio jako tih i nesiguran. U odnosu na mog kandidata. A tvoj samo ravan to zna da peva. Snažan i siguran. Samo ravan to. I ništa drugo. Samo ravan to. Dvojka bolja. Dvojka bolja. Slažem se. Ajde, Saša. Ajde, Sale, pije mi se kafa. Ajde. 3, 4. Pozor. Ovo je teško, voli i mene i Janu. On je glasa za pevača. E, sve jedno, ej, obojica su dobro. Dobro, dobro, dobro. Polako sam. Samo sam htjela da pitam kako ga pusti. Novo pravilo, novo pravilo. Dajte mi backstage da vidimo backstage. Da je kod njih temperatura na maksimumu. Ko je tu Vojo? Pa mi. Bravo, Vojo. E, ovde je bajaga, čuje se tišina, zuji, napetost, nju boli stomak, drži se za stomak. Ti si sestra Ivanova. Nije mi dobro baš. Nije ti dobro. A kako je vama? A, jako stresno. Vi ste devojka Ivanova. Tako je, tako je. Devojka od? Ivanova. A, kandidat broj 2 ima tatu koji nas je podsjetio da je njegov sin 2015. godine... izgubio drugi krug od Fatmira Sulemana. Od Fašnjina Sulimani u drugom krugu ima 19 godina tada. Jeste, jeste. Idemo u 19 godina. A ja, što se mene tiče, ja bi njemu bojicu pustio. I ja bi pustio. Bojicu. I ja bi pustio bojicu. Ali ne pitamo se vi i ja. A to je, to je. Ali lep predlog, što da ne. Da. Slažemo se. Pa pusti ih obojicu, što zatežeš? Ne, ne, pravila! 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 Pa i to su pravila! Šta ti pravila? Slušaj, sad ona izmislila toplu vodu. Pusti ih obojicu kao, ajde, molim te. Pa što ih ne bi pustio? Pa zato što su... Dva kvalitetna pevača. Pogotovo što su prvi par, to je nezgodno. Da povuku nogu za nadalje, šta? Pusti decu, ne stresi. Šta se dešava? Znaš šta, Svetlana, najmanje ću tebe da slušam u ovom žiriju. Ali me najviše voliš. Ne, tebe volim, ali najmanje te slušam. Zašto bi me najmanje? Odlučio sam. Pa zašto bi me najmanje? Bravo! Yes! Eto, čuda se dešavaju i kod nas. Bravo, momci! E pa, momci, hvala mi, hvala mi, hvala mi. Hvala, ceci!
Nekad mogu i takvu odluku da donesem, ali... Mi znamo da vi možete sve u hodu, to je najmanji problem. Samo nek su kandidati... Samo zbog toga što ispade samo jedan muškarac i jedna devojka. Prema tome, ne verujem da će baš svih osam muškaraca, odnosno koliko imamo osam muškaraca, dobiju šestice, ali znači, može to da se desi. Znači, ništa, hvala mi. Može ništa, sve da se desi. Hvala Ceci i to. Neka, da neka. Vas čujemo i imate komentar, evo za kraj. Ja imam komentar. Hvala najlepše svima. Hvala žiriju. A šta da kažem, sve si rekao. Hvala žiriju, hvala mojom mentoru Ani Bekuti, hvala Saši Popoviću. Naravno. Da, ali hvala, znate šta može da se desi? Moram to da vas upozorim. Vidite. Imamo četiri muška para. Znači, imamo osam muškaraca. Je li tako? Ako se desi da svi osmoro dobiju šestice, i ja ih sve pustim, svih osmoro u baraž mora se vrate, jer jednog moramo da... To nikad nismo imali, to eto, navijam za to. Prema tome, ne možete da idete kući dogod neko ne dobije manji broj od šestice. U onom trenutku, kada jedan muški par dobije manje od šest, tog trenutka možete da idete. Ajde. Ajde. Je li vam jasno? E, ajde. Hvala. I vama, slobodni ste, sada možete da idete. Bio ovo i tekako zanimljiv takmičarski par. To je to. Volimo aplauz, ali vole i naši takmičari. Nekako im pomaže da razbiju onu tremu koju tako dugo pominjemo kroz serijale. Beta Sudar iz Valpova, Hrvatska, 24 godine. Izlazi za koji trenutak na scenu i proveravamo koliko će biti dobro u onome što će otpevati. Njen mentor Violeta. Pozicija 2, Aleksandra Ivanov Kruševac, 32 godine, mentor Marija Šerifović. Navijajmo. Beta Sudar iz Valpova, Dođi parni valja, prva pesma. Ovde pored mene Betina mama. Dobrodošli. Dobrodošli. Kako ste vi? Pa eto. Onako malo. Dobro. Dobro sam, malo treme. Treme, da. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarovne i buđenja u postelji punoj šećera. Ispred mog prozora drvo divljeg kestena puno plodova koje nitko ne treba. Anđeli nek te čuvaju kada vrijeme oboli. Da li čovjek sve, baš sve na kraju preboli. Zaspala bih sad ja na tvojim rukama. Budila se ne bi nikada. Bravo. Neka vrijeme samo broj svoje godine. Meni je već dosta čekanja. Zaspala bih sad ja na tvojim rukama. Budila se ne bi nikada. Neka vrijeme samo broj svoj. Čekanja. Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne. Bravo, Beta! Hvala. Idemo dalje. Iz Valpova se prebacujemo do Kruševca. Aleksandra Ivanov, imaš pravo, Severina, ovde su drug drugarice i njihovo dete. Jeste. Mi smo Aleksandrina podrška iz Crne Gore. Jel' tako? Da. Kako se ono zove? Isidora. Živa bila. A ona sad zbunjena, ne znam šta je.
Dobro, polako. Aleksandra peva Severinu. Mogla sam, mogla te čekat noćima, dok mi se svijest ne okrene pred očima. U mišu rupu znala sam poveći od tebe, kad čujem kako s vrata vičeš goni se. Kada si se milovati nekad dao, kao da sam ježa tad ja gladila. Tek sad vidim da sam sebi, ja i tebi uvijek tijela dobro loše radila. Imaš pravo, možda problem je u meni, što i ove noći ideš drugoj ženi. Što me lažeš, varaš, a luno si bolje. Imaš pravo, dragi, u meni je problem, što si navuko me na svoje demone. Sludio mi život i hormone. Ja sam kriva, zašto više da se lažem. Problem je u meni, ali sad je kasno da ti zube pokažem. Mhm, kaže Bosanac, aha, glavicom ovako sve. A Ceca dala glas dvojici. Mislim, za sada ovako, to je to. Bivša mentor. Bivša mentorka, da. Imaš pravo, možda problem je u meni, što i ove noći ideš drugoj ženi. Što me lažeš, varaš, a ludo si voljen. Imaš pravo, dragi, u meni je problem, što si navuko me na svoje demone. Sludio bi život i hormone. Ja sam kriva, zašto više da se lažem. Problem je u meni, ali sad je kasno da ti zube pokažem. Tri glasa za sada ima, boga mi četiri. Idemo dalje, ponovo Beta Sudara iz Valpova, devojka. Pesma Zbunjena, grupe Negativ, donosi nam ova devojka. Bravo! I odmah glas Đorđa Davida za ovaj povišeni ton koji je izdala Beta. Vidit ćemo dalje kako to ide. Gledamo. Dugo lutala sam sama i bežala od svega. Bravo! Mislila sam bolje biti hladnija od leda, al ovaj put bez odbrane puštam te u moje snove. Sad sam sasvim zbunjena, oh, oh, oh. Ja ne znam šta se dešava, zemlja je tako daleka, a nemam strah od letenja jer nisam sama. Ja ne znam šta se dešava, ovo je put bez povratka. Zemlja je tako malena, oh, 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 oh. Beta se bavi muzikom, voli to. Da, da, obožava, to je to. Sa tim leže, sa tim se budi. Da. Dobro, vidimo dalje. Još jedan glas u međuvremenu za nju. Tako dobar osjećaj, kao da hodamo po vodi. Više ništa ne shvatam, želim samo da pevam. I sada sve zaboravljam, nisam više ona stara. Da li me čuješ, vidiš li da sam zbunjena? Šta se dešava, zemlja je tako daleka, a nemam strah od letenja jer nisam sama. Ja ne znam šta se dešava, drži, ovo je put bez povratka, bez dug mi više ne treba. Izprašila ovo Beta. Ponovo, devojka iz Kruševca, Aleksandar Ivanov. Pesma iz ciklusa Zvezde, pevaju Zvezde. Kaliopi, Kesteni. Ove radio, radio S, obrade poznatih pesama. Ako si sam, ako si noću, promdeo sate, video zoru, seti se mene,
seti se tada ulice moje levo od parka, kućica prošle vrata ostakla. Bravo, bebo, tako je, bebo. Želela bi da imena naša ponovo stoje u koridi vjeke stena. Nose moje osete tvoje u senci naše kestena. Situacija je trenutno 4-3. Ništa ne znači. Čekamo kraj ove pesme. Želela bi da imena naša ponovno stoje koridi neke stena. Na usne moje ostete tvoje u senci našeg kestena. Želela bi da imena naša ponovno stoje u koridi neke stena. Na usne moje ostete tvoje u senci našeg. Da vidimo 5-4 trenutno. Sačekat ću još 5, samo 5, malo da vidim. 5-5. Stop, ovde je završeno. Dobro, ništa, evo ja sam isto pokušavala da vidim da li će doći do 6-6 ili možda do toga da će jedna biti bolja od druge, ali devojke 5-5. Tako da obe ćete ići u baraž kako god to zvučalo, ali čućemo i obrazloženje. Još jednom Beta Sudar na poziciji 1, Valpovo Hrvatska i Aleksandar Ivanov iz Kruševca, Srbija, pa da vidimo sad zašto 5-5. Čujemo već i mentore koji komentarišu, ali pre njih svakako žiri. Znači, da, ovaj prethodni par je dobio 6-6, a njih dve ne. A njih vi dve ste poremećeni. Van pameti, tako je. Nije realno, ovo nije realno. Vi ste poremećeni u najmanju ruku. Van pameti, tako je. Mislim da slažem se s tobom, Marija. Devojke su zaslužile 6-6. To je sve što ću ja da kažem, da. I ja uopšte više ne želim u ovome da učestvujem. Aleksandra, razbila si. Neću, sedim ovde. Ali stvarno, znači... A čekaj, gde će se... Ove devojke su bile... Upravo je skoro. Upravo je skoro. Pa ne samo da su dobile 6-6. Pa čekaj, kako je? Čekaj, molim te, Snežana. Nisam ti dao reč polako. A dobro. Pa neki red moramo da uspostavimo i da najnormalnije uspostavimo konverzaciju. Pa vidiš da nema reda. Čekaj, po... Najveći ovde je što to Đole podržava koji nije dao glas. Tako je, mogu da obrazložim. Možeš, evo, izvoli. Pa nije samo... Čekam Bosanca kao iskusno uvoda, pritisne taj da bih dao ja. Ako Bosanac nije dao Kecu glas... Pa kakve ja... to veze ima? Ne, ima. Zato što smatram da između njih dve ne treba praviti razliku jer su zaslužile 6-6. Ma kakve to veze ima, Đole? Pa ne možeš ti da gledaš ukupan rezultat kore. Jel ti se sviđa dvojka ili ti se ne sviđa dvojka? Ja mogu samo nešto da kažem. Ja se stvarno izvinjam. Evo ovako, ja sada želim da kažem jednu jako važnu stvar. Danas je druga emisija u kojoj mi radimo sa kandidatima. Ja želim da kažem javno, a i kolegama iz žirija. Ne želim više nikada, ali nikada, ni sa kime da razgovaram o tome da li za nekoga treba da glasam ili ne glasam. Ja vas javno molim do kraja sezone, do 6. ili 8. juna, naravno, da mi se tim povodom ne obrati niko. Marija, pa, treba nešto da ti kaže. Što, vidiš da lepo ide, dragi? Ne, ja uopšte ne razumem, okej, okay, važi, nema nikakvih ne, problema. Ne, ali to je glupo razmišljanje. Ne, nije. Ako Bosanac nije dao jedinici, ja onda neću da dam dvojici. Pa kako je to žiriranje u Zvezdama? Zato što pa da li je neko, pa čekaj, izvini, molim te, ako je po tebi zaslužila dvojka, primer, da ide dalje, i da direktno ide, da ne ide u baraž, ti daj dvojici, a Bosanac ako smatra da jedinica... Ne, mislim, Bosanac se nije oglasio. Ali Bosanac uvek saplete moje kandidate i ti ne, se tu ne buniš. Ne, nije stvar u tome. Sad ću ti reći, pa čekaj, Saša. Čekaj, po tome Đorđe saplete broj... Marije kandidate. Nije tačno. Nema pa šanse Marije kandidate. Ja samo hoću da obrazložim moje glasanje. Nije tačno. Ako se nije pojavio šesti glas za kandidatkinju broj 1, zbog prve pesme, onda dajem sebi kao pevač pravo da kandidatkinji broj 2, iako si se meni prvi put u ovom krugu desila, ali
Ako ću da idem u sitna creca, kao što će ići neko ko nije dao kecu glas u drugoj pesmi, u gornjim onim lagama, gde su ti se desile ali kvote, apsolutno izjednačavam sa njenim greškama u prvoj pesmi. U drugoj pesmi mi je ona bila maestralna. Pogotovo sa onom promenom koju si imala na početku. Ti si u prvoj pesmi bila bolja od nje. Što se mene lišo dobro, tiče, ajde, to je to. Nastavi. Ama ne mogu da slušam više ove stvari. Imam alo, pravo. Alo, ljudi, samo nešto da kažem. Svi smo mi ovde i stručni i merodavni da kažemo i da procenimo i svi čujemo fantastično. I uvek ćemo naći grešku i kod samih sebe kad je pevanje u pitanju, a ne kod ljudi koji se ovde takmiče i koji su treći put ovde. To je tačno. Ovo je apsolutno bezobrazno i bez veze. Ako smo pustili direktno ona dva tako dečka, je trebalo je i njih morale dve da imaju tako šesticu bez dalje. Ti ne možeš to da pričaš, ali nisi obe da obrazi. Su trebale naravno, da imaju. Zato što, mi, zato što sam video. Radi se o tome da mi uvek možemo da obrazložimo zašto smo dali i zašto nismo dali. Jer je fakat činjenica ja sam da ćemo obrazložio uvek pričao. Pričao. Ja sam obrazložio zašto nisam. Dobro, ajde onda, dobro, ajde onda čujem Busanca. Evo, ti si obrazložio svoje, što nije obrazloženje i što je po meni, apsolutno bezobrazluk, veruj. Pa kako nije obrazloženje? Kako, kako je glasao Bosanac? Vidi, ako se tebi sebe neko dopadne, ti daješ glas. A ne, ti gledaš drugi koje... Pa, meni se ja sam više pogrešio što kec opet nisam stavio one meni pregrade, da ne vidite kako ko glasa. Meni se više dopao kec. Izvini, moram se, Đole, ugaši si. I ne možeš sada da pričaš. To Bosanac si pogrešio. Izvoli. Amove i da glasa svaku kako treba. Čekaj, da čujem Bosanca. Čekajte. Amove nam treba sve. Ukinite sve sve Bosanca. Prvo, dobro večer svima. Ovde, to je ono što ja kažem, lijepo je nekad i žiri kad sarađuje, ali lijepo je kad žiri po svaku cijenu želi da mi u žiriju sve podvedemo, sve nas pod jedno, ovaj, kako bih rekao, masu koja, eto tako, glasa, pa navija, ne navija. Mi ovde smo da obrazložimo. Kandidat broj 1. Sve tvoje visine, svi, bilo je dosta nečistih tonova, tvoja boja glasa je meni potpuno iritantno drugačija i kao kroz krpu da si pevala. Da li si bolesna, da li tako prošli put Sale, ili pretprošli je već bilo drugačija priča. Druga pjesma, naročito u falsetima, jesu bili nemoćni. Velika disproporcija. Drugo, i najvažnija stvar, dosta nesigurnosti. Nije tačno. To je za mene presudilo da bi drugoj kandidatkinji boja glasa, sigurnost izvođenja, intonativno našto prva pjesma. Ništa nije tačno. Mislim, glupo je što služuje kandidat. Sve doneseno, ja ko da sam slušao da si ti to snimila pa pustila playback. Ja ti čestitam i zato sam glasao. A sad, samo nastavak jedan. Meni je bilo jako simpatično. Ja gledam u Đorđa i naravno nemam namjeru da glasam, a Đorđa ovako. Ne, ja sam radio ovo. Nisam ja radio napred, nego sam radio ovo i pošto vidim da ne glasaš. Mi ne trebamo tako da radimo i ne znam uopšte komentar Snežanin. Znaš šta, Snežo? Ako ti imaš loše mišljenje o sebi, ne moraš prenositi na sve nas. Ti nisi pevač, nemoj da se javljaš. Kakvi smo mi ili ja, to nije tvoj problem. Nisi ti vaspitačica ovde. E, Bosana, prema tome, da izvini, molim te, ti si... Ti nisi pevač i nemoj da se oglašaš. Ja jesam pjevač koji je sam slušao pjevače i 100 puta sam vas popravio na isti. Uveć će biti grešaka i u pevanju i u sviranju. Dozvoli, ajde. To nije tvoj problem. Jeste, ti ako želiš problem, biti autonomna, tvoj, ti ne možeš da budeš autonomna i ti mene nećeš podvesti ja po jednu amortnu masu žiriranja. Ajde, Bosana, ne svađajte se, man. Prema tome, dao sam dobro učenje. Učinite žiri, molim vas, hoću Viki da čujem. Na ovo Bosančevo izlaganje. Vidi, svaki komentar je suvišan. Da ove dve devojke ne dobiju obe po 6 glasova. Dobro, pusti ovu to drugu je, devojku. Ma nemojte da pustim ja drugu. Ja kažem kako je realno. Bosanac je pričao za tvoju devojku. Ne podržavam to što je... Sad ću ja kažem. Znači, Bosanac ne treba da prema animozitet... Pošto ima animozitet prema mentoru, ne treba da to sprovodi prema kandidatima.
Zato što on ako sedi u žiriju mora da bude merodavan i objektivan. Mi možemo uvek koliko moje jeste, toliko tvoje nije. Znači on će uvek, ono što je rekla Sneža, svako od nas ovde ko sedi, uvek može da nađe neki razlog. Ljudi, i to neko kaže ne možeš da pobiješ. Da, ne možeš da pobiješ. Jednostavno možda kaže ne sviđa mi se. I to ne možeš da pobiješ nikako. Možda kažeš ružna ti je boja glasa, ja ću kažem lepa ti je boja glasa. Šta god moje jeste, tvoje nije. Ali nije fair, neko ko sedi u ovom žiriju mora da bude realan i objektivan, a ne da se sveti na tim kandidatima koji su dobro otpevali ono što je dobro, to je dobro za ovaj nivo takmičenja, za ovaj krug i više nego dobro. Izvini, bile su ove fasade. Da čujem Ilija. Izvini Popović, ali prvo, kandidat broj 2 je mnogo bolji i mnogo više pokazao od kandidata broj 1. Ja sam dao glas samo zato što ćemo i da bude 6-6, imamo šansu da damo kandidatu broj 2 da ide direktno. Tako je. I trebala si da ideš direktno i ovo je nepravda i neprofesionalno urađeno. A pogotovo to gledanje ko će kome, da, baba, dedi, deda, repu, ne, to je katastrofa. Čekaj, zašto ne što si mi isključio prvo, čekaj, brate? Polako. Zašto ne profesionalno? Polako, pa zato što ne smeš da gledaš sa strane. Tvoje mišljenje je tvoje mišljenje. Tako je. Ja sam dao glas kandidati, izvini, ali mili prvi kandidatu broj 1 i toga što devojka je dobro pevala, ali je razlika ogromna. Kandidat broj 2 je zaslužio direktno da ide. Dobro, to je sad uzeto što je nepravda. I Malja je u pravu, a Bosanac je samo odmah presudio. Svetlana, izvoli. Pa šta da kažem, već je sve rečeno. Aleksandra, čestitam, pogotovo prvu pesmu si raznela. A da. Raznela. Pozoriš. Što se tiče druge devojke, meni si ti bila super u drugoj pesmi. Tu smo videli, u stvari čuli, da ti imaš stvarno veliki raspon glasa. Ti si se zaista potrudila. Mislim da vam je mesto obema u direktnom prolazu. I jako mi je žao što se to večeras nije desilo. Mislim da ste doživele nepravdu. Dobro, a Janu da čujem? Pa evo, svi su uglavnom rekli to što i ja mislim. Aleksandra Ivanov u obe pesme bila odlična. Beta Sudar samo u drugoj. Dobro, da je bilo preglasavanje, za koga bi glasala? Pa za Aleksandru. Snežana, da je bilo preglasavanje, za koga? Za dvojku. Za dvojku. Da je bilo preglasavanje, Mili, ti si rekao za dvojku. Ceco, ti? Dvojku. Dvojka, to je to. Prema tome i Bosanac je dao dvojici. Ovde, mislim da je... Samo molim. Može, izvoli. Da ti kažem, nije fair da ti dozvoljavaš, kažem, da se neke stvari komentarišu mimo kandidata i mimo muzike. Ako krenemo tako, mi ćemo se verovatno vrlo brzo rasturiti. Ja bih te zamolio da povedeš računa ti. A šta je problem? Problem je nema ovde. Što se tiče kandidata, bar što se mene tiče, ni jednog jedinog promila, ničega sem muzike. Dobro, to je... I ja sam obrazložio... Ja sam obrazložio zašto sam dao dvojci. Čak sam naveo i nesigurnih tonova. Je dosta bilo i nesigurnosti kod broja 1. Dobro, to smo rekli. Svi su i glasali tako. Ja imam zapisa. Dobro, dobro. Sve u redu. Vidi, ja moram svakom da dam priliku da kaže sve ovo. Ja mislim da je ovde... Prvu grešku i najveću napravio Đorđe David. Mislim, apsolutno, tu nema šta. Jel, evo i po meni, mislim, Aleksandra je stvarno trebala da prođe, ali pozorit ćemo na kraju, to je tako ispalo. Da li je jedinica trebala da prođe ili ne, sad ne ulazim u to, zato što bi ja inače prednost dao dvojici, a sada... A je li zaslužila ona svih 6? Ovo što sam kazala sam na osnovu ne večerašnje večeri, nego inače, uvek nešto pravimo, tako kalkulišemo, i ja ponekad to uradim. Ali stvarno nije fair. Nije fair i zbog njih, a i zbog nas sami. Apsolutno grešku nisam napravio. Ne mislim, ja ni na kog lično ništa ne mislim. Niti imam loše i protiv. Da li ti misliš da u ovom momentu i u ovom krugu takmičenja Beta Beta nije zaslužila da dobiješ... Ne, ja samo kažem ovo. Evo, molim vas, hoću dobro da me saslušate. Obe su dobro pevale, ali je kandidatkinja broj 2 bila bolja. Ako je kandidatkinja broj 2 bila po meni za 6, kandidatkinja broj 1 s 5 glasova
je realno. Možda je i mogla da dobije ako ste obrazložili da je to tako. Đole, nema nikakvo obrazloženje, sem imamo pogleda, nemaš, sem toga da li je Bosanac dao ili nije. Devojke, idite u backstage, sačekajte baraž i to je to. Ali da ste dobre, dobre ste. Hvala puno. Ja ne mogu da verujem da sam ja kesa za istresanje ovde. Dogovoreno. Hvala, devojke. Mi na početku spomenu smo i najavi smo onu bujicu i evo već se dogodila nakon drugog takmičarskog para. Idemo dalje, nastavljamo da udahnemo i da najavimo muški takmičarski par. Goran Dimić, 17 godina, dolazi iz Žablja, mentor Dragan Stojković Bosanac. I Elsan Pilica, 24 godine, Bijelo polje Crna Gora, Violeta, mentor. Biće ovo zanimljiv i duel, ali i zanimljiv mentorski duel. Može tako da se nazove. Kreće muzika. Parov bijav ili veliko veselje. To je prva pesma koju izvodi Goran, ovde je tata i sestra. Si dobri? Dobro. Kako možda budi dobro, je li tako? Zvonko Demirović, je tako? Prva pesma Goranova. Mange mais um jogo de ver Gene chama mare chave Amara boria ya Fredeia baro Veselo. E, viš, Ana dala odmah glas. Na uvodu u pesmu. Ja on to sad vidi, valjda vidi, a? Pripoznaje. Trebalo. Mislim, da li mu ono dođe kao neki dobar stimulans? Da se trudi da bude što više zvuk ječeva. Su jeternia boria Ona ya bari pe frdena Sare mangina su jeternia boria Ona ya bari pe frdena Hai li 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 Che le la mi su jibori Hai Dobro, 2-8 za sada ima. Sad dolazi ja sam Pilica iz Bijelog polja. A on je u timu kod Viki Miljković. Ja nema više kome da verujem koga sam imao, ja sam izgubio. Crne mi ptice na prozor sleću, ja zore s njima više neću. Crne mi ptice na prozor sleću, ja zore s njima više neću. Mnogo je bola u mojoj duši, a ti još ne znaš šta je tuga. Sve što sam gradio sad mi se ruši, ja nemam sreće ni druga. Mnogo je bola u mojoj duši, a ti još ne znaš šta je tuga. Sve što sam gradio sad mi se ruši, ja nemam sreće
ni druga. Idemo dalje, ponovo Goran Dimić. Ciganin sam i umem da volim. Muharin Srbezovski, druga pesma. Za sad je situacija takva da Goran ima tri glasa. Elsan jedan. Sad to zavisi gde će i kako dalje. Kako da te ljubim, snove da probudim. I ako sam ciganin, ja znam da volim. Kako da te ljubim, snove da probudim. I ako sam ciganin, ja znam da volim. Grli me, voli me, daću ti ja sve. Ciganin sam voljena, ne ostavljaj me. Grli me, voli me, daću ti ja sve. Ciganin sam voljena, ne ostavljaj me. Grli me, voli me, daću ti ja sve. Ciganin sam voljena, ne ostavljaj me. Grli me, voli me, daću ti ja sve. Ciganin sam voljena, ne ostavljaj me. Hvala, hvala, bio je to Goran Dimić. I dalje ima tri glasa, ponovo ja sam Pilica. Od života uzmi sve, Enes Begović. Druga pesma. Još u meni snage ima da pobjedim polu sebi. Ali nikad niti slova. Bravo, Elsane! Neću više ja od tebi. Neću više ja od tebi. Od života uzmi sve, kad već možeš birati. Al u moju dušu ne, nemoj više. Marijinih glasova, a ostalo što vidimo jeste da svetli i to sa oba broja. Dobro, momci, dakle, Goran Dimić, 17 godina Žabalj, pozdravimo ga, momak, na poziciji 1 i Elsan Pilica, Bijelo polje, Crna Gora, dobrodošao. Dakle, baraž je siguran,
pa krenut ćemo od nečega. Da li komentari, da li mentori, backstage. Dobro, idemo na komentare. Pa evo, Marija će prva, pošto je... Ovako, i kandidat 1 i kandidat broj 2 su mi daleko bolji bili u prethodnom krugu. Kod kandidata, jedino što mi se dopalo je perfektan intro kandidata broj 1 u prvoj pesmi. Objasni. Pa intro ono gde nema muzike, da obudimo, objasnimo. A kandidatu broj 1 intro, ono gde pevaš bez... Tremol, kako god hoćeš. Rubato. Rubato, sve jedno je. To mi se jedino dopalo. Druga pesma, Matrica, jako loša. Samo ritam sekcija i bas, nema ništa da te vozi kroz tu matricu. Mislim da je to onako loša matrica za takmičenje. Kandidat broj 2. Dobro si pevao, ali mi je bilo malo previše sile. I mnogo su ti bile bolje pesme u prethodnom krugu. Mislim da ti moraš jako pažljivo da biraš svoj program, jer nije sve u silini. Toliko. Dobro, da čuje Manu. Ma, meni su obojica bili jako dobri, ja to moram da kažem, s tim, a evo, uz malu prednost za momka broj 1, zato što mi je Elsan nešto utanjio u drugoj pesmi, sve nema gore onih čistih tonova u visinama, ne znam, možda ti grlo nije najzdravije danas, ali to je kao, on je bio spremniji danas, kandidat broj 1. Dobro. Inače ste perfektni kandidat. Hvala. Dobro, da čujem šta će kaži Svetlana, izvoli. Pa što se Gorana tiče, prva pesma fenomenalna. Stvarno, obojica ste mi bili super, da se razumemo. Elsad mi u drugoj pesmi, meni bio super. Ja ne znam. Hvala puno. Mislim da ste mogli da dobijete veću ocenu. Pa ja mislim da je Elsan drugu pesmu bolje od prve. Drugu, da. Baš si se uneo onako i svaka fraza, super. Apsolutno od početka do kraja sve bi se složio sa Marijom. Sve je objasnila, tačno je, sve je, Elsane, molim te, bolje pesme. Za tvoju energiju trebaju druga neka energija pesama. A si dao glasove? Ne. Dao sam, vidio sam da je 5-5, može, nema problema. A pa nisi znao da je 5-5, to nisi mogao da znaš. Jel ti nisi video šta je Marija? Pa mislim, opet gledaš šta drugi... Saša, da, nemoj na mene to da prosiš, to je što sam ja uvijek realan. A kao drugo, uvijek imamo opciju koju pokušavaju da ukinu da ako bude 6-6, jedan ode i da glasamo kako treba. I to je ono čega si ja držim. Dobro, u 5 sekundi, koliko traje kraj ovog duela... Nije bitno. Dobra dva pevača... Možete i da se isključite. Možete i da se isključite. Dobra dva pevača, ali nije za 6-6. Dobro, da čujem šta kaže Đole. Da, slažem se sa Milijem da imamo pravo kao članovi žirija da negde odradimo priču u korist vas. I opet ponavljam, sve što radimo, radimo isključivo u vašu korist i u korist onoga što treba da bude nekakav standard. Ili nekakva kazna. Ti to kažeš, a nisi to uradio u korist. Ne. Ili nekakva kazna, samo da završim i tako dalje. Jer ja sam uvek za to da pravda na kraju krajeva mora da postoji suma sumarum na kraju ove večeri. Kandidat broj 1, ti si meni čaroban, negde mi je žao što nismo ostali ti i ja u priči u saradnji, ali mislim da s Bosketom negde ćeš bolje sreću naći. Tačno, Mara je u pravu, ta druga matrica, ali ti si meni u toj drugoj pesmi bio mnogo bolji nego u prvoj. Nekako si mi bio pitkiji, razigraniji, opušteniji i to je ono što mene radi. Kandidat broj 2, druga pesma, meni je odličan, prva pesma, mislim da treba da uzimaš nešto što je žestina. Ti to sobom nosiš, tako da s tom prvom nešto nisam ni ja baš načisto. Snežana? Goran Dimić, originalan. Prva pesma odlična, druga nije mi se dopala, ali svakako nisi za to da ti se ne da glas. Što se tiče Elsana, neosporno dobar pevač, izborio si se nekako sa ovim repertoarom, ali moje mišljenje je da su obe pesme pogrešno odabrane. Tako je. Dobro, Snežana, da li kandidat jedan, sad si rekla jednu rečenicu, pevo si da ti dam glas, zaslužio si, a da li je zaslužio da ide direktno ili ne? Ne. Ne, tako je. Ne, ni jedan ni drugi. Ja se slažem da je 5-5 realan rezultat, ali da čujemo mi mentore. Evo, prvo da čujem Violetu. Bolje da me ne čuješ, ne mogu stvarno više da se upećujem. Ne da nije realno da moj kandidat ne dobije 6, nego nema pojma, ali ne mogu više, stvarno sama sebi sam dosadila. Obrazloži. Da obrazložim. A nikad nijedan nije dobio 6. Bio je mnogo bolji, bio je puno bolji. To su toliko minorne neke greščice koje su večeras bile kod njega možda u prvoj pesmi.
Ali, dobro, ako sam uspela da smirim strasti, jer oni su uglavnom srećni samo kad moj ne ode dalje. Strašno. I onda, ako sam uspela da ih usrećim, da smirim strasti, da emocije legnu. A ko je to srećan? Ti sebi daješ veliku ulogu. Imenom i prezimenom moću da čujem ko je to srećan kad tvoj ne ode dalje. Pa ima ih više. Ajde, nabroj. Ima ih više. Pa prvi taj što se javio sa naočarima tamo, onaj sa pravim naočarima, on prvi. Pa ja bi bio presrećan da ti uspeš da spremiš kandidata za 6 glasova. Ne, ali ti to nikad nisi uradio. Ovaj sa plavim kačketom, znači on prvi, onda ova gospođa tamo što me gleda ovako ispod oka, ova što je rekla na početku sezone. Ja uopšte neću da se nerviram ove sezone. Ja ću biti toliko hladna, samo da znate, ona propištala, još nismo ni počeli. Pa zato što ljudska glupa očigledno nema kraja. Pa vidiš, eto, neki su glupi, neki su pametni, ali ako sam uspela da te usrećim, draga Maro, mnogo sam srećna. Ako sam ti smirila bes malo. A gospođa sa kovrđalom kosom? Pa nek nije, el sam otišao dalje, ali ako ste sad srećni, eto, dobro. Ovu gospođu ne pominješ? Koju gospođu? Ovu s kovrđalom kosom. Pa ona je sad dobra sa mnom. Pa da, ona je sad... Pa da, vidiš kako ona komentariš. Pomirile se. Ne raduj se. Pa jeli, ispod vire 300 vire, znači, dobro. Dobro, dovoljno Violeta, čujem Bosanca. Ma jasno je da je ovaj momak broj jedan, ubedljiviji, bolji. Jasno je da je pjevao na drugoj matrici kao da je pop numera, znači ne treba ti da te vode. Ti si vodio, ti si znao šta hoćeš i ti si meni ko lutka bombona. Bićeš još bolje ako prođeš. Hvala puno. Dobro, da pitam žiri. Ana, da je bilo preglasavanje jedan ili dva? Jo, teško pitanje, stvarno. Ceco, jedan ili dva? Ne znam. Dva. Ajde, ja bi keca. Keca. Pa naravno. Pa joj. Mili. Kec, kec. Snežana. Ne znam, 0-0. Ne znam, stvarno ne znam. Pa, dobro. Mada mi je originalni bio jedinica. Da, ovaj uvod ga je iskupio. Aj, pitaj sad Mariju, ali da kažeš realno. Ja sam dobio 4 kec. Uključite vi. Pitaj Mariju, ali da kažeš realno, molim te, nema veze. Ja nisam glasala. Da, kome bi dala prednost? Ja nisam glasala, neću da dam prednost. Okej, ali reci kome bi dala prednost. Pa neću. Pa nećeš zato što bi mom dala prednost. Pa ne, neću. A nećeš da kažeš. Nije tačno. Tačno. Znam ja da ti čuješ ovo se, dečače, broj jedan, ne peva tako. Nije ti mentor dobro pokazao kako se peva ova vrsta muzike. Mentor, pojma nema. To ti je intro prve pesme opevao u jedan top 3 intro opevao. Pa dobro, intro. Peva se pesma od početka do kraja, nije samo intro. Ajde. Pa jeste, ali ti može to, može sve. Jao, evo ga ovaj dosadnji. Ne replike, ja sam očekivala neku repliku od drugog mentora, ali dobro. Ne, mentor se ukakio. Šalim se. Dobro, dečaci, momci, kako god, čuli ste, sve vam je jasno, morat ćete preko baraža do sledećeg kruga. Eto, potrudite se s ovim drugim pesmama da date sve od sebe. Toliko za sada. Vidim da Elson baš nije ni zdravstveno najbolje, ali ajde to da ostavimo za backstage, nije li važno. Hvala, toliko za sada od njih. Predstavit će se u ovom četvrtom krugu dve devojke čiji se nastupi i te kako s nestrpljenjem očekuju. One su Nataša Vujkajlović iz Gradiške, Bosna i Hercegovina, ima 26 godina. Mentor Đorđe David bit će na poziciji 1, dok će Đula Drini iz Cazina, takođe Bosna i Hercegovina, biti na poziciji 2. Ona je radila i vežbana sa Draganom Stojkovićem Bosancem. Prema tome, ugledala sam vas, devojke, spremne ste, tako da dajte sve od sebe, navijamo za njih. Kreće prvo Nataša Vukajlović iz Gradiške, ima 26 godina. Kao što reče Sanja, ona je u timu Đorđa Davida. Idi, idi, moja vilo, prva pesma koja nam donosi Nataša. Ovde je prijatelj, je tako? Prijatelj je stomatolog, Nataša. I vi ste isto tu, je tako? Dobro, baš mi drago zbog vas dvojice. Kako ste se snašli u Beogradu, kako vam je? Mo, super vam je. Lepo, da čujemo prvu pesmu. Svojom zvanom
Dobro, Đorđe, zamišljeno, on nešto radio sa Natašom? Je dogovarao? Mi to ne znamo, mi smo obavješteni. A niste bili... Da, to ona čuva tajnu, neće ona nama sve govoriti. Aha, sačuvaj tajnu. Veliki hit bio nekada. Idi, idi, moja bilo, dok se srce nije prevarilo. Idi, idi, moja bilo, dok se srce nije prevarilo. Dok se srce odlazimo iz Gradiške do Cazina. Dolazi nam Đula Drini. Tu su tata i suprug. Raširi ruke o majko stara Zorica Brunstvik. Prva pesma. Aha. I za sedam gora i mora ja sam ti sama majko znam. Ovo je muž. I stalo čest čuda dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta svazeni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta svazeni, sada odišu. Da. Mislim da je Ceca prva, pa Viki, pa Ana, ili kogo daje. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj. Kad naša bašta Cazina, ponovo se vraćamo do Gradiške, ponovo Nataša Bukajlović, dođi i uzmi me. Seka Aleksić, druga pesma. Sam. Imamo jedan poklon za tebe. Šta je to? To je jedna majica, samo mogla bi možda biti velika, ali ovako na televiziji izdjelo da se puno mišićavi nego uši. Aha. E, ali nema ko mene mite korupcije. Pogledaj me sada kako padam, kako tonem s tobom ko Atlantida. Ne radi mi to, jer ja sam za ljubav stvorena, da ne čuje zlo, da ti nisam potrebna. Dođi uzmi me, grubo i nežno u jedan isti mah. Dođi uzmi me, želim na vratu da osetim tvoj dah. Dođi uzmi me, žare mojim usnama, oprostit ću ti sve. Dođi, uzmi me. Uf, napravi facu, Marija, nešto tu u njoj nije baš najbolje prijelo što je čula. Vidit ćemo kako će se to odraziti na glasanje. Nije dvojica zagrljeni, dok Viki igra. Viki pleše. Viki igra, da, da, da. Dođi, uzmi me. Dođi, uzmi me, želim na vratu da osetim tvoj dah. Dođi, uzmi me, ugasi žara mojim usnama, oprostit ću ti sve. Dođi, uzmi me. Hvala Nataša, ponovo Đula Drini, Cazina. Moje srce ostariti ne sme. To je druga pesma, stoje. Tu je tata,
Na veselo, na kockice idemo, jel? Da, na radost. Copy paste. Da, muž je tu zadovoljan. Koliko dugo traje taj brak? 4 godine. 4 godine. Brki mi pričaju, Đoško je im rekao da ne pričaju, a su oni veseljaci, pa vole da se malo opuste. Na radost, idemo! Gledam kako ovaj život ide, život ide. Sam žena ljubavi i pesme, telo gori, krv mi vri, ko je lud da ostari. Moje srce ostariti ne sme, još sam žena ljubavi i pesme, telo gori, krv mi vri, ko je lud da ostari. Za sada Đulo Drini 4 glasa. Jel pojačavamo? Idemo na veću kvotu? Idemo, idemo. Hoćete iz 2 u 2 ili... Makar još 4 na ovu. Za iduću da imam nezir. Moje srce ostariti ne sme, još sam žena ljubavi i pesme. Telo gori, krv mi vri, ko je lud da ostari. Moje srce ostariti ne sme, još sam žena ljubavi i pesme. Telo gori, krv mi vri. Pet, dva, šest, dva, šest, dva, imamo Đulu direktno, dale, bravo. Da odlaziš u naredni krug takmičenja, osvojila si maksimalnih 6 glasova, da, nisi ni videla. Hvala puno. Koncentrisala si se da lepo, elegantno dođeš do svoje pozicije, ali vi i Dragan Stojković Bosanac, eto, naredni krug osvojen. Znači, prošla sam. Prošla si. Da. Hvala vam puno svima. Edo, što se tiče takmičarke Nataše Vukajlović, 2 glasa baraž, tako da morat ćemo ponovo ovu drugu pesmu u baražu za malo bolji plasman. To je to. Dobro. Čula, jesi radila sa mentorom? E, sad jesam. Napokon. Da. Napokon. Pa, nešto si mi... Pa vidi, malo si slabija. Pa ne, nešto si mi bolje pevala ranije. Pa... Jel se složio sa kodom u prvoj pesmi, sa onim krajem? Bravo, bravo, evo. Normalno da sam se složio, neće ona biti kopija, ona je već zrela i već prva. Dobro, aj sad sručno. Ajde, Snežana, izvolite. To si lepo rekao, navijamo. Sad kaži isto što ja mislim. Ne može da se tako peva kraj, Bosno, ti to znaš. Koliko ne može, šta je to, klasična muzika? Kada naša braća slova ozeleni, nadaj se majko meni. Pa čekaj, Snežo, ti ja znam da voliš Radio Beograd. A to meni, to je pa to sam ja rekao da napravi kraj, publika poludila. E pa zato se i buni. Publika poludila po kraju. Je li tako? Evo, da, Snežo, šut. Čim ti lovka ne tapše, znači da nešto nije uredo ovo je bilo. S njim nisam u ljubavi. Kandidatkinja broj 2, mnogo bolje od kandidatkinje broj 1. Zašto to kažem? Devojko broj 1, divno izgledaš, prelepa si. I ta pesma prva i Džene Džene, ali druga je bila totalni falš sve vreme. I to je razlog što nisi dobila više glasova. Verovatno će ti to i ostali reći. A lepu boju ima. Ima boju odličnu i lepo izgleda i deluje vrlo sigurna i vlada ovom pozornicom, ali stvarno je mnogo, mnogo, da li je tonalite, da li šta, povedi računa u baražu. Dobro, Violeta. Đula, bila si puno, puno bolja, čestitam ti, prošla si, ti si meni jako draga i ti si jedan jako dobar kandidat. Nije ovo večeras bilo savršeno, ovo što ti je Snežana rekla, to je istina i mogli smo da ti nađemo dosta mana ovde, ali niste vi ovde da bi mi veoma tražili mane, nego da vam damo podršku, da vam damo vetar u leđa, da vas poguramo i ako je to dobro, treba da idete dalje i čestitam Đula, bravo. Hvala puno. Jer ne treba da vam se seku krila, nego da vam se daju krila. A što se tiče kandidatkinje broj 1, dušo, to nije bilo savršeno. I nije bilo baš ono, ovo je glas podrške, probaj sa Đoletom, ako prođeš dalje, to bi trebalo da bude puno bolje za ovaj krug takmičenja. Ali evo, moj glas podrške imaš. Hvala.
Dobro, Svetlana, izvoli. Pa ja bih se složila sa izlaganjem kolega kada je kandidatkinje broj 1 u pitanju. Znači, samo o intonaciji da povedeš računa, to ti je već rečeno. Hvala. Ako prođeš dalje, znači to Đole da lepo upakuje sa tobom. Što se Đule tiče, pa Đula, ja volim i kad ti pevaš i pesme Južnog vetra. Meni se to mnogo sviđa tako i nekako mi evociraš uspomene na mladost i detinstvo. Mi volimo Južni vetar. Mi volimo Južni vetar, da. Sjajna si, Đula. Čestitam ti. Hvala puno. Moja primedba je bila Bosancu Olma, da prva pesma nije za nju. Tako je. Da se ne ljuti Bosanac, on je moj prijatelj, veliki sve. I ja Đulu mnogo volim. Dobro, da čujem šta kaže Mara. Pa, za kandidatkinju broj 1 je sve rečeno. I ti, Đula, ti si večeras bila samo bolja od nje, ali ne i od sebe iz prethodnog kruga. Tako je. Tako da, eto, to me povedi računa. Hvala. Da. Što znači da... Pa ne moraš s mentorom da radi, mislim možeš sama da to... Čekaj, samo polako. Nataša u prvoj pesmi bila bolja. Mislim, sve su konstatovali već, da se ne ponavljam. U drugoj, dobro povedi računa, pošto ti je ta zabaraš, dobro se konsultuju sa intonacijom. Molim te. Da bi to imalo smisla, jer nisi ubola ton od početka do kraja pesme. Đula... Divno si se obukla, divno ti stoji ta haljina. Za početak, pevala si obe pesme fenomenalno, u tvom stilu. Ne mora uvek da bude sve po originalu. Trpimo mi i te izlete, zato što su dobro odrađeni. Zato, eto. Bravo, Ana, dobro. Bravo. Mili. To je to. Kad ja broj jedan, gledaj, uđi u pesmu. Sad kad budeš u baražu, jednostavno i na prvoj i na drugoj si bila totalno van, kao da razmišljaš o nečem drugom, a pevaš onako na pamet. Znaš, to se neverovatno čuje, znaš, jer, znaš kako, u ovim takmičenjima i u studiju se čuje ono šta ti razmišljaš. I mislim da sad samo fokusiraj se da izneseš tu pesmu, imaš glas, ali to je jako loše zvučalo. A mislim da će biti bolje ako budeš razmišljala. Ok, hvala. Da. Đula, super, ali slabije nego ranije. Nešto mi je tu zafalilo te energije, pogotovo na stoji to kad ona grize. Ja bi prvo to skidao u pesmi, ali sve zajedno je dobro ispalo. Dobro. Bosanac? Lijepo ovako. Ajde, krenemo od tebe. Dragi prijatelji. Od tebe. Dragi prijatelju, ti unosiš jednu vrlo paušalne svoja izlaganja koja prenosiš na žiri i pojedine članove koji nemaju neki svoj personaliti u ocenjivanju i to nije ima dobro. Ima i prezime tog člana žirija koji sad ću, nema personaliti. Sad ću nastaviti. Da, zašto? Sada da ne zato što se o ukusima ne treba diskutovati i niko... a na čelu sa tobom kao vođem parade, nije objasnio šta to nije Sem Sneže u pokušaju, šta to se nije dopalo u prvoj pesmi. E, dalje. Evo ja ću reći. Ajde. Evo. Meni njena boja glasa za tu pesmu jednostavno nije nekako legla. Ne, pričamo o kodiju. Čekaj, Snežana, samo polako. Ajde, završ pa ću ja. Slušali smo Đulu u tri prethodna kruga, gde je pevala jedan drugi repertoar, gde je zaista svojim svome. Kad je radila sama, bez mentora. Ne znam, mene jednostavno nekako nije pogodila ta pesma u toj boji glasa njenoj. E sad, evo, lično, ja sam ako to završiš, tako da, pa dobro, ti si emotivac, a ja sam praktičan čovek koji polako, ali sigurno gazim. Evo vidi, priča o boji glasa je jedan par opanaka, dobro. Ali sve drugo, kad već kažeš šta ti se nije dopalo, treba se da kažeš kako... Peva odlično, kako nema šta, pusti je, tehniku, tehnika dobro. Je normalna stvar. Ukrasi, završeci, kraj, narošto koji je publiku digao i mene, Sandra. Izgovor teksta, znači fantazija. E sad, zamisli još jednu stvar. Zamisli kad ti neko kaže, nemoj da seku krila. Znači, zamisli da ti je to mentor koji ne zna ni da govori ispravno. Seku. Neko seče, a ne seče. Prema tome, drž se ti, što ja tebi kažem, a kad o kandidatu ne diskutuju ništa, on nikada nije ni pjevao.
Prema tome, bravo Đula, bravo dušo moja. Najgore je kad ti članovi žirija kažu da je bolje pevala pre mentorisanja nego posle. Pa to je najgore. Pa kad bi ja slušao članove žirija, ne bi li bio ovde. Imam ja pitanje, izvinjavam se. Ona je bila favorit. A ko je rekao seku krila? Ko je to? Neko? Neko ko ne zna da priča. Ja! Ti? Pa ja sam iz Niša. Ja bi leta popravi to seku. Ma neću, ja sam tako rađena. Isključite sve, Đole, izvolite. Ovo su ove između nas diskusije. Ja ću samo da kažem da kandidatkinja broj jedan, moja kandidatkinja, ja je nisam video uopšte. Ja sam sa tobom razmenio samo dve poruke, tako da sva zasluga ili ne zasluga ide njoj na ruku. Da sam je ja mentor, svaki dan bi se videli. Pa vidi kakva je lepa. Nema, ja ti verujem, ali znaš šta je problem? Problem je, imaš drugu pesmu koju trebaš ovde da pevaš. Matrica je problem. Matrica nije dobra, nemaš zašta da se uhvatiš. Kako treba, dobro. Moraš da vodiš računa intonaciji. Pa takva je matrica, da. Dobro, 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 dobro moraš da vodiš računa intonaciji. Nije zahvalno. Moraš da budeš koncentrisan. Takva je matrica. Tanka je, dole je, ima mnogo basa. Nije ti dobro baždarena matrica na ovom... To ti njoj objasni posle, ovo što si rekao to dobro. A kandidatkinja broj 2, meni je uvek lepo i da te čujem i da te vidim. Ma ne, to je naravno. Molim te, nemoj, Đule, uopšte da shvatiš neke moje primetbe. Ja samo, toliko sam navikao na tebe, na vrhunski doživljaj, da znaš, i ugođaj. Eto, to je to. I to nije jednostavno izboriti se sa tim, jer kad jednom naviknu, svaki naredni put očekuju još više i još bolje, a ti to možeš. Prema tome, u narednom krugu se družimo i daj svoj maksimum, zaseni nas sve. Što se Nataše tiče, očekujemo te u baražu, pa hajde da popravimo te neke stvarčice, koliko je to moguće. Uživali smo. Hvala. I Mili, kako to dobro zvuči i obećava. A pevač je Nikola Petračković iz Negotina, 29 godina, i upravo je Mili njegov mentor, dok Haris Skarep iz Novog Pazara, koji je 31 godinu, obećava danas sa svojim nastavom, jer se spremao sa cecom. Da vidimo koliko će to biti uspešno. Izvolite nas. Nikola, naš dobro poznati lik iz Negotina, u timu kod Aleksandra Milića Miligrama nalazi se. I prvu pesmu koju nam izvodi je Ti mene ne voliš Osmana Hadžića. Ne znam da li voli ili ne voli, ali pratnje Nikola nema, bar u ovom krugu. Zašto? To on najbolje zna. Doduše nije imao ni prošli put. Nikola, dakle, i prva pesma. Iz Negotina se prebacujemo za Novi Pazar. Haris Skarep, godine jače. Aco Pejović, njegova prva pesma Harisova. Ovde su brat i kolega. Je li tako? Tako je. Malo vam je nizak ovaj mikrofon ovde, jel? Dobro. Mi smo stavili neki standard, ali vi ste malo van standarda. A malo je, brat, van standarda, ali dobro. Pa dobro, nema veze.
I jaka koža, sve to. Sve to. Kad u život dođe mrak, onda moraš biti jak, to mi kažu drugovi. A ja čutim naravno, iza mene odavno ne ostaju tragovi. Evo godina i jače, duša mi za tobom plače, ja odavno nisam svoj. A te mi osme sakrivaš i teraš me da vidim to, noću me tugom pokrivaš, a najlepša si na meno. Gde si mi sreću sklonila, jer godinama nije tu, a tugu mi poklonila, za uvek venčala za nju. I teraš me da vidim to, noću me tugom pokrivaš, a najlepša si na meno. Gde si mi sreću sklonila, jer godinama nije tu, a tugu mi poklonila, za uvek venčala za nju. Podeliše, evo Ceca kao mentor aplaudira, podeliše glasove Bosanac i Ana. Da, brati, oni svi ostanu zakucani da vide šta će biti dalje. Evo ga, Koliba il Dvor. Nikola Petračević iz Negotina, druga pesma. Evo, publici odmah se gore igra, skače, veseli se. Ja ovde nemam sa kim, jako je soba emocija. Nije ljubav ni u pesmi, ni u suzama, već je ljubav u mom glasu i na usnama. Zato, mila, ti ne pitaj šta i ko sam ja. Samo ljubi me, samo gasi moj žar, nije važno da li sam prosjak ili car. Neki jastok ili polja na kolima ili dvor, nije važno to, samo kad smo zajedno. Neki jastuk ili polja na kolima ili dvor, nije važno to, samo kad smo zajedno. Imaju ono pregovore u stolicama, nešto dogovaraju, kao šta dogovar, nemam pojma. Nije sreća ni na filmu, ni u čudima, već je sreća u mom srcu tu u grudima. Zato, mila, ti ne pitaj šta i ko sam ja. Samo ljubi me, samo gasi moj žar, nije važno da li sam prosjak ili car. Neki jastuk ili polja na kolima ili dvor, nije važno to, samo kad smo zajedno. Samo ljubi me, samo gasi moj žar, nije važno da li sam prosjak ili car. Neki jastuk ili polja na kolima ili dvor, nije važno to, samo kad smo zajedno. Idemo dalje, Haris Karep dolazi ponoć do Pazara. Bio Aco Pejović. E sad nešto što trese, lupa, udara. Jagode divlje. Kapo kap. Da čujemo ga kako je spremio. Jednom kad sretneš me, to neću biti ja, već samo uspomene prve sjećanja. Samo prazna bol sad je ostala, prazna bol od kajanja. I šta radiš ti, nije važno mi, te kiša jesenja.
i opet padaće te duge kiše jesene. Da, neki put ne znaš čovjek sada radi ovde. S jedne strane navijaš za ono ko je tvoj, a malo ti je frka da se ne blamiraš. Pa se sve spoji. Gdje je koncentracija? E, to je to. Pa kiša sprema se, samo da zašli sa blud, da mislim na tebe. Kap, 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 opet padaće te duge kiše jesenje. Ne, bravo! Četiri! 4, 5, 3, 6 Vidim, tako da Skarep ide dalje. Bravo njemu, bravo Ceci na ovom sjajnom rezultatu. Bravo, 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 bravo. Čestitamo, sjajna slika. A da se vratimo kod pekara Petračkovića. Evo, tri glasa. Dakle, Baraž, kada si u pitanju ti, pa vidjet ćemo s ovom drugom pesmom kako će to zvučati na kraju. U poslednjem odabiru. Za sada toliko. Dobro. Da čujem prvo, možemo Sanac, izvoli. 1, 2 Jeste momci, šta ima? Jeste li dobri? Dobro večer. Dobro večer. Evo ja glasao, sve vrijeme sam gledao u Đorđa i kad sam vidio da je on 2 i ja sam 2 i sad sam Mira. I mislim da je to dobro objašnjenje. Prva pjesma, prvi kandidat, odlično. Druga pjesma, nesređeno, rumba. Ja sam ti rekao da ne prevaš rumbe, dvojke i... ono na što si navikao gore. Ali i ta matica nije baš srećna. Ma nije matica. A imali smo bolju maticu? Pa mi imamo primjedbe na vaše matice. Nema bolje matice. Ma, matrice s grandove su vrlo problematične i ne obnavljaju se i tako dalje. Pa sedi napravi, brate, kao mentor. A, boja ti je odlično prvo. Tako si prvu sašio da je to nema dalje. Nema dalje. Hvala puno. Boga mi. Je li poraslo janje? Eh, dobro. Skarepe, Jesti, šta ima? Tu sam. A da, Bog umi. I mali dol. Šta? Pa ima, dobre. E, dobre. Meni se svidla ovaj druga pjesma, refren. A prva pjesma, onako, dobra je bila. Ne mogu reći. Hvala puno. Dobro, ćete mu gas? Već jednom. Pa ne, ozbiljno, ne. Evo, to je glas muški, a ne napravili me ko da sam... Ajde, Ana. Ono. Petračkoviću, bio si bolji u prošlom krugu. Mnogo bolji. Mnogo bolji ova koliba ili dvor, bez koncentracije, nije dobra melodija u strofi, totalno si pevao drugačiju melodiju. Pa ne, Ana insistira na onoj subdominanti u predrefren. Da. Pogrešna je tonski, da. Tonski nije bilo dobro. Poput, nije bila, znaš ti šta je subdominant? Nezainteresovano je bilo dosta sa tvoje strane. Ne znam razlog. Takmičiš se, momče. Takmičiš se. Sam takmičim se, ali preklađen sam dosta, tako da nije opravdanje, ali eto. A vi i čujem da si skroz, da, nije tvoj dan. Haris, šta će tebi ovi rock? Rock and roll. Zašto? Pa eto, nešto malo drugačije. Pa nemoj ti im nešto dobar, malo drugačije. Ti si ovde se pokazao i dokazao kao odličan narodnjak. Ja se odlično sećam šta si ti sve ovde nama pevao i praviš sad neki zaokret koji ti ne ide na ruku. To je moje mišljenje. Možda ja grešim. Grešim. Mislim da treba da ostaneš kod narodnjaka. Inače si bio vrlo dobar već. Ma važno je da je Popović zadovoljan. Pusti to. Dobro, Maro. Pitanje za kandidata broj 2. Jesi sam birao pesmu? Pa zajedno sa mojom mentorkom. Je li Ceca ili Ivana? Ja. Je li nije tvoj impakt? Dobro. Ovo što je rekla Ana, mislim, nemam ja problem da se menja žanr, dokle god je to dobro. I stvarno se juči sumanuto, ali evo meni, na primer, meni si bio bolji u drugoj pesmi. U prvoj si bio visok, drao se. Ja ne znam šta se desilo. Onaj tvoj teren, ti si tu zakazao, ovamo si bio bolji. Ne znam zašto. Evo ti moj glas. Od želje, znaš. Vodi računa šta radiš. Kandidat broj 1. Znaš šta, Nikola, ja moram da budem iskrena. Ti meni kad izađeš na ovu scenu izgleda kao da si pošao da baciš đubri i da nešto otpevaš usput. Majke mi.
Da li se tebi ne takmiči, jel ti dosadno? Koja ti je ovo sezona? Nekako neka nezainteresovanost. Nemoj to raditi sebi. Jer izađeš onako prst u uvo i nešto kao da otpevaš. Ili se saberi, a veruj mi da takav utisak ostavljaš. Saberi se i vidi šta ćeš. Sa sobom, sa svojim predstavljanjem, sa svojim bićem, vokalom, takmičenjem, svime. Eto, to je to. Eto šta Đorđe napravi. Dobro, dobro, dobro. Polako samo. Da čujem Snežanu. Nikola, ja bi uz ovo što je Marija rekla dodala malo onako da izgledaš nam kao lenj. Lenjo izlaziš, lenjo stojiš, tako sve te nešto mrzi i tako si i pevao. S tim što, eto, tačno je da je prva pesma bila bolja od druga, ali to nije ono što treba ovde da se ako prođeš dalje, ajde malo se probudi. Što se tiče Harisa, ja sam nagradila ovu hrabrost i tvoju i tvoje mentorke i nije to tako bilo loše, ali se slažem sa Bekutom da treba da se vratiš tamo gde si bio, jer tu si zaista fantastičan. Dobro, Đole. Loši su ti sibilanti. Trašoviću, ja mislim kad je prva pesma u pitanju, ne pamtim drugi put te gledam u drugoj sezoni da si nešto bolje otpevao, što se mene lično tiče. Zbog toga sam ti dao glas. Drugu pesmu, manje više sve su rekli. Kandidat broj 2. Ogromno iznenađenje za mene. Samo da kažem ovako. Konkretno Divlje jagode su bend gde je Zele vrlo koketirao sa narodnim melosom bosansko-hercegovačkim i to se u mnogo njegovih pesama čuje. Uključujući želju koju je Ceca pomenula. Ti si u drugoj pesmi sa Mari zaplaudirao. Bio fenomenalan. Tako je. Energija, boja glasa, kretanje na steđu, taj nekakav atak koji si imao, rešenost za čistu desetku, apetitli, što bi rekao, Boske sam ti dao. Ne, odlično. Odlično. Ne znaš što je odlično. Ne znaš. Ma niko ne može ko Pero Galić da peva, da se ti i ja razumemo, ali odlično. Ali melodijski mora biti tačno. Ma odlično, majstvo. Dobro, sve ovo što ste vi pričali do sad, to je bilo jedna pričica, ovako manje više, a sad će Violeta, mislim, stručno kaže, zvoli Violeta. Ajde, Rikic. Ej, vidi, za divno čudo slažem se s kolegama i neću mnogo da se bunim. Već su dosta toga rekli i za Petračkovića i za Haresa. Haresa, ti si, po mom mišljenju, včeras bio jako dobar. Ti dobro pevaš i narodnjake i za bovnjake. Tako da šta god da odabereš, to je jako dobro. A za Petračkovića, molim te, poslušaj i uvaži. Ti si meni drag i uvaži sve ovo što ti je rečeno. Ali pusti to, nego kaži ko koga mrzi ovde. Molim. Pa, ne mobu da kažem mrzi, to je pregruba reč. Dobro, možda je malo gruba, ali ko se ne podnosi? A to je kao blaža varijanta. To možemo da otvorimo tu Pandorinu kutiju. Ko se ovde s kim ne podnosi? To ćemo uz kaficu ti i ja ovako. Nemoj, javno, nije lepo. Tamo u kuhinji, dobro. Svašta bi izašlo na videlo kad bi progovorio. A što je pitaš Ana kad neće da kaže? Pa nisam znala da neće da kaže. Pa nije lepo. A ima, znači ima to. Ima. Mili, izvoli. Pa evo, moj kandidat, ja sticam okolosti, nisam ga ni video, došao je sam do ova tri glasa, prva pesma odlična, druga je loš odabir i jednostavno mislim da te to koštalo i zajedno sa tim što si bolestan, ali jednostavno nismo uspeli da se nađemo, ali mislim da nije ovo što je na prvoj pesmi si pokazao da stvarno možeš i da znaš i treba se toga držati ako budeš prošao. I to je to. Još jednom samo da kažem da mentori imaju svega nekoliko dana, od jednog kruga do drugog, dva dana, da rade sa kandidatima. To će biti još i onaj sledeći krug i posle toga već počinje ono najozbiljnije mentorstvo i vidit ćemo kako će to da izgleda. Sem penzionera. Što se mene tiče, ja sam bila u prilici da radim s mojim kandidatima. Iskombinovali smo se zaista. Harise, puno mi je srce, sve što si otpevao, otpevao si sa emocijom, uradio si sve na stejdžu kako smo se dogovorili i predstavio na pravi način. Ti si showman, sjajan pevač, super izgledaš i sjajan momak. Bravo, momče. Hvala puno. Bravo, momče. Da, izuzetno lepe reči. Nikola, čestitam, srećno u Barašu. Dobro, Popoviću. Jako lepe reči od strane tvog mentora, svaka čast. Hvala puno. On je došao, ljudi, mala digresija. On je došao na probu
Imao davno ugovoren nastup i vratio se s probe i pravo na nastup i otkazao neke nastupe da bi mogao večeras da se dečko, pojavi i da bude sa nama. Bravo dečko, za aplauz. Bravo dečko. Ja jako cenim kada se neko trudi i kada... Ovaj ispoštuje sve. Bravo, Harisa. Može... Lepo je što smo... I Svetlana je radila s njim, oni su radili, onda je Svetlana imala nastup. Nije otkazana nastup, zato što je to finansijski plaćeno. Zato što se ja ne takmičim, on se takmiči. I nije nigde otišla, nego se, mislim, odradila je to, uzela svojih 30-40 dinara i tako to je to. I još nešto, Harise, ne Haris. Nisam ja rekao Haris. To je hej, Harise. Hej, Harise. Rekla sam Harise, bre, šta tebe? Ja sam se zapanjio. Joj, otpanji se, molim te. Otpanji se. Čuj njega. Možete da idete, idemo dalje. Ti mene da učiš gramatiku srpskog. Što vreden učenik, bravo, to nam se sviđa. A pekar će dobar aže malo da se sabere. Kako je neko od mentora i poručio. Porodica i rodbina naših kandidata se zamenila u međuvremenu u backstage-u. Evo pozdrav za sve njih koji će upravo sada pratiti naredni duel u jednoj takmičenje. Dijana Krneta, Nova Pazova, 25 godina, mili mentor. Nađa Mojezinović iz Sarajeva, one su vršnjakinje, takođe 25. Bosna i Hercegovina, naravno, i Ana spremna. Da li su i devojke spremne? Proveravamo. Na poziciji broj 1 Dijana Krneta iz Nove Pazove, 25 godina ima, ima i tatu koji navija za nju. Bravo. I da čujemo prvu pesmu koja ona kreće, to je Poželi sreće drugima. Lepa Brena, ali nema slatkog greha. Saša Popović je ostao ovde, on sad sedi sa mentorima, mislim sa Anom Bekutom i sa Miligramom. Vaše čerki je Miligram. Dobro. Da vidimo kako je to Dijana pripremila. Prva pesma. Je može drugi, je može drugi par. Može. Hvala. Nađa Mojezinović iz Sarajeva, devojka. U timu kod Ane Bekute. Ovde je momak. Tako je. I tu je majka. Da. Kako ste? Dobro. Hvala. Da te volim malo je reći. To ono poručuje i mami i dečku, svako na svoj način. Prva pesma. Ti si moja ljubavna pesma, moja prva misao. Kad me jutro probudi, ti si potreba i smisao. Ti si tim za koji od uvek istre snage navija. Mnoge žene lude za tobom, a ti meni pripada. Ti si moj par pod zvezdama,
te još nisam pronašla. To je njena prirodna boja glasa? Da. Dobro, hvala ti, Nađa. Poklonila se. Idemo dalje. Ponovo Dijana Krneta iz Nove Pazove. Hoćete vi da ostanete s nama, ljudi? Nije kao ništa, nema problema. Idu mi idu. Viki, druga pesma. Rekao si vidimo se, rekao si čujemo se, od tad svima dva put povileni. Dočekuje budna zore, naziru ste prve bore, kako mi je vidi se na meni. Ne pamte te prijatelji, oni moji roditelji, samo ja se tvojih reći sećam. Ljubit ću te, verit ću te, volit ću te, ženit ću te, a ne mogu ništa da obećam. Idu mi, idu, idu mi, idu dani godine, drugi me hoće, ja im kažem ne. Neka nek idu, to me ne brine, bit će ih još puno, zna se, zato svima tako rasipam se. Idu mi, idu, idu mi, idu dani godine, drugi me hoće, nek idu, to me ne brine, biće ih još puno, zna se, zato svima tako rasipam se. Šta vam prolazi kroz glavu dok slušate? GMS. Uduševljenje. Stvarno? Zabavno. Ponosno će. Da. Pa lepo, evo Marija dala glas za obe. Idu mi, idu, idu mi, idu dani godine, hoće, ja im kažem ne. Neka nek idu, to me ne brine, biće ih još puno, zna se, zato s njima tako rasipam se. Hvala Dijana, idemo ponovo do Sarajeva. Nađe Mojezinović peva pesmu Bojane Stamenov, Ceo svet je moj. Možda želja o osvajanju muzičkog sveta. S tobom sam ja nekad kao svila bele zastave, tebi sam razvila, ceo svet je moj. Gledaj me, letim slobodna, ceo svet je moj, nebo je gran. Međuvremeno Česar daje glas za obe, Viki za dvojku, 7-3-2. Jaka kao grom i crna kao noć, takva sam bila, sve se to srušilo. Trenutno 4-5-6-6. Moje reči su apsolutno suvišne. Neka aplauz govori za ove dve devojke. Hvala puno. Hvala svima. Toliko ste se predale ovim nastupima da ne znamo dakle, ali pokušajte da izvučete snagu jer ćete još pevati u nadpevavanju s obzirom da je rezultat 6-6. Kupit ćemo vreme još malo dok kažemo da je Dijana Krneta pevala na poziciji 1, da dolazi iz Nove Pazove, a da je Nađa Mojezinović iz Sarajeva i da se predstavila na poziciji 2.
Dobar večer svima. Kao što rekao, kratak predah i nastavljamo sa pevanjem. Dakle, Dijana ili Nađa, bit će nadpevavanja. Evo, pre nego što započnete, devojke, samo da nam kažete koju pesmu ćete pevati. Seka Aleksić, Poslednje leto. U redu. Ti, Nađa? Nina Badrić, Dodir od stakla. U redu. Izvolite. Hej, šareni leptiru mog sivila, ne idu ni nevini sa krivima, šta ću i ja među živima, to što me ne voliš, to je tvoje pravo, moja sudbina. Ceo život pogrešne sam ljubila, što bi izuzetak bio ti. To što me ne voliš, zauvek je srušilo moj svet. Sada letim poslednji svoj let, sklopljenim krilima. Hvala, Dijana. Nađa, možeš ti, izvoli. Ti još uvijek znaš branit me ko lud kad o meni svašta govore. Za svaku tešku riječ ti bit ćeš prijeki sud, da meni nikad loše ne bude. Tu jednu mušku suzu ponijeću na duši, ko kamen bit ću ja. Znam što noćima me guši, samo kreni se i ti. Nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla, nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka. Ja nisam živa otkad tvoja me je ruka dotakla. Otkad tvoja me je ruka dotakla. Hvala. Dobro, glasamo. Pazite. 3, 4, sad. Pa fali jedan glas. Dakle, dvojka, 4, 2 za Nađu Mojzinović. Ceca je presudila u ovom nadpevavanju. Prema tome, pa Nađa ide dalje. Čestitam, bravo, Nađice. Svi ustuknuli. Ana, bravo, imate sjajnog kandidata i čestitamo na tome. Eto, jedan glas je presudio, ali... Dijana, sjajan kandidat i morat ćeš u baraž, nažalost, ali ja verujem da će to sve na kraju biti kako treba. Evo, čućemo možda vaše mentore. Ma ništa, ne. Samo ćemo da pitamo o žiri. Samo da kažu zašto su se opredelili na kraju. Maro? Pa meni je kandidatkinja broj 2 sveukupno bolja pevačica, iako ti je baraž bio loš. Jeste. Da, dobro. Sneža? Isključila Evo sam ja ću se. Da kažem dok se ona uključi. Kaži. Isto sam prosudila, procenila kao i Marija. Loš ti je bio baraž, počela si da lutaš, ali si kvalitetna pevačica. I ova devojčica isto je lepo peva, ali moramo za jednog da se Dobro, uključi. Viki? O Bože, svi se slažemo i mislimo isto da je Nađa i u samom takmičenju bila bolja i da je generalno jači pevač, ali je baraž si podbacila. Dobro, Boske? Pa ja mislim da prvo je kandidatkinji najbolje ako prođe nadalje da pjeva bez matrica. Ti si u baražu bila odlična. Da, dobro. Što želi... Ja sam ocenila, Čekaj da slažem se sa ovim što su svi rekli, ali sam ocenila ovaj baraž. Bilo mi je bolja kandidatkinja. A zato postoji baraž. Izvinjam se, mislila sam da je Bosana završio. Da, jeste završio. Izvoli, Đole. Ne samo zbog baraža, mislim da je bilo dosta faulova u prvoj pesmi kod kandidatkinje broj 2, dok ti je druga legla fenomenalno.
Ali ti si u baražu pokazala ono što sam naslutio dok si pevala sa matricama. Imaš za mene jako lepu boju. Dobro, Bosanac završi. O tvojoj ne bih mnogo. Bosanac završi. A nije fair da sečeš ovako, Đorđe. Ne, stvarno, ma dobro, ja sam navikao. Nije to, nego jednu rečenicu svaku sad pričati. To me najviše nervira. Kad kažu, pa dovoljno jednu rečenicu, svako je rekao jednu rečenicu. A ti sad krećeš od Kulina Bana do ja najkraće pričam od svih. Aj, vrati ga nazad, molim te. Ne, rekao sam. Ja samo ću da kažem da ja najkraće pričam od svih članova žene. Ma nije tačno. Ove sezone, da. A, Đoli, nije tako. Pričaš kratko zato što ja prekinem. Bosanac, izvoli. Nije, hvala, ne bih dalje, ne bih. Prestani! Ne bi te ni pustio, ajde. Ja sad sam htio reći nešto, ali reću sljedeći. Šta ti Cecu smeta? Pa to tvoje... Prestani, pa prestani. Iritiraš. Mili, izvoli. Ne znam, super su bili oba kandidata. Meni samo nije jasno... Marija je rekla bolje pevač, ali u baražu si podbacila i to dalje. Ceca isto za njom, isto tako. Brate, čemu tebi služi onda taj baraž? Ako je ona bila bolja, a razlika je jedan glas, a za dva člana žirija je bila bolja u baražu, ne razumem čemu nam služi onda baraž. Tako je. Pa izbacite baraž. Ne možemo izbaciti. Pa ne, znaš o čemu se radi? Ali, ne, ali čekajte. I kad je bilo 6-6, kad je bilo 6-6... Pa mi bi imali isto mišljenje i bez baraža. Tako je, to sam teo kažem. I da sam rekao, nema baraža, ajde idemo na preglasavanje. Maru, kome bi dala prednost na bez baraža? Vojć? Snežo, dvojici. Da. Đole? Bez baraža, dvojici. Ceco? Pa, evo. Dvojci, dobro, i dvojci. Ma, mislim. Ja bi dao jedinicu. Pa onda izbaci baraž. Pa ne, ali kad sam video 6-6... Pa izbaci baraž. Pa neću da ga izbacim, jer sam video 6-6. Pa da li, ja pitan čemu služi. Pa narod voli da sluša. Pa da, ja pitan čemu služi. Pa da narod sluša. Mili, baraž služi za ono što me ti ujutru zoveš nedeljom i pitaš gde su rezultati? E, pa to je druga stvar, pa to trebaš onda... Recimo, ali baraž je, pa to je baraž, okej. To je novo pravilo. Dobro, nije novo pravilo. Treba da ocenjujemo ono što je. Dosta! Ana, izvoli. Čestitam, devojci broj 1. Nađa, s obzirom na to da se nismo videle, nismo imale priliku da radimo, bilo je kratko vreme. A ste se čule telefonom? Čule smo se telefonom i konsultovale i... Ali to na daljinu, ne znam ja u to baš mnogo, ne vjerujem. Ali si bila odlična. Za sledeći... Možda ti nisam ni potrebna kao mentor. A ne, za sledeći krug ćete imati jako malo vremena. To je peti krug, a onda od šestog kruga moći ćete s njima da radite koliko god želite. Inače, hoću da kažem da će finale biti u 14. krugu. Prema tome i ovo što... U 14. Da. Pa ne, Mili, pa nije ona... To je prvi put. Sve vreme je bila. I Popa nam organizuje i to. Reću ja poslije zašto je ovo. Sveštenik da se nađe. Izvoli, Sanja, ugasite živu. I odžu. Dobro, a finale je tamo nekdo onda u avgustu. 8. jun. Finale je u junu. Kraj jula, početku. Malo se šalimo. Sve u redu. Devojke, uživali smo. Pozdravimo još jednom Dijanu i Nađu. Bile su zaista sjajne i unele su nešto posebno večeras u naš studio. Uživali smo. Podsjetit ću vas još jednom ko su prijatelji naše emisije. Vitaliso Venogel rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu, smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, jer uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer na politanke su pravi izbor za one koje traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. Jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. I Vitalisa u Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih energetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Nastupit će momci koji obećavaju, da vidimo da li će ispuniti sva ta očekivanja.
sve će oči biti uprte u Omara Džaferovskog iz Skoplja, Makedonija, 20 godina mentor Đorđe i Janko Jankov Pernik, Bugarska, 25 godina, da proverim da li je sve na svom mestu. Idemo sa muzikom. Kreće Omar, pored mene Omarov brat blizanac. Uvijek sam zaboravio, ko je stariji, ti ili on? On. On? Da. A on je zreli kao, jel? Idu dani, Željko Joksimović, prva pesma. Tako je. Jednom kad se vratiš, sve će biti deo prošlosti. Sve osim moje ljubavi. Srce me zaboli kad se setim da sve prošlo je. Sve osim ljubavi moje. Ja čekat ću te do sitnog sata. Hvala Omare, iz Skoplja, iz Makedonije, prebacujemo se u Komšiluk, odlazimo do Pernika u Bugarskoj, odakle nam dolazi 26-godišnji Janko Jankov. Ovde je kolega njegov, dobrodošli. I supruga, žena, ste dobro? Dobro. Dobro. Da imam pravo na još jednu želju, na onu koju zovu poslednju. Po prvi put ja znao bih šta želim, ja želeo bih nju. Da imam pravo na još jedan poziv, na ispovest pred Bogu poslednju. Ja znam za kogu bih da zovem, ja pozvao bih nju. Da joj kažem bila si mi sve, nisam znao tada, sada znam. Kad prava ljubav jednom zakasni, druga neće doći nikada. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Merci, Janko. Bila je to prva pesma Saše Matića, Kad ljubav zakasni. Sad ponovo Omar Džaferovski. Ti možeš sve, ali jedno ne. Možeš da mi okreneš leđa, možeš da mi zatvoriš vrata, možeš da me kupiš sa toplim suzama. Osmeh! Možeš da me varaš sa svima,
ako može tebe da ima, neću da te ostavim njima. Ti si mi takva suđena, ti si mi takva suđena. Spalio bi sve svoje pesme, radio bi i što se ne sme. Prodao bi zvezde za tvoje poljubce. Možeš da me varaš sa svima, svako može tebe da ima. Neću da te ostavim njima. Ti si mi takva suđena, ti si mi takva suđena. Ti možeš sve, al jedno ne. To nemoj da mi braniš mojim te. Đorđe, bre, smiri se, šta ti je? Bio to Omar u pesmi Zdravka Čolića, ali verzija Marija Šerifović. Sada ponovo momak koji dolazi iz Bugarske. Pesma Moje bivše žene. Tako se zove. Darko Lazić. Koliko dobrih i lepih momaka, vi ste mene izabrale najvećeg ludaka. Probao sam da se smirim, miran život ja da živim. Dva mi dana dobro krene, treći već kraj druge legne. Da se menjam sad da ne ide, slavile bi da me ne bude. Ne kunite mene, moje bivše žene, znale ste vi dobro s kim gubite vreme. Da se menjam sad da ne. Gubite vreme. Dobar je. Dobar je. Mislim, u muzici se svi razumemo. Nema veze da li je bulgarski, da li je srpski. Tako je. Je li tako? Kad je dobra muzika, dobro pevanje, onda je to, evo, i publika odmah skače, igra. Da se menjam sad da ne ide, slavile bi da me ne bude. Žene, znale ste vi dobro. Da se menjam sad da ne ide, slavile bi da me ne bude. Ne kunite mene, moje bivše žene. Znale ste vi dobro, s kim gubite vreme. Da vidimo rezultat. 4-5. Šest! Svaka čast! Oh, oh, bravo! Da, reakcija publike je kao da se nešto promenilo umeđu vremenu, ali nije baš ništa, jer ste bili sjajni, verovatno od početka do kraja, Omar Džaferovski iz Skopje, Makedonija. Dobrodošao, moram da ispravim godine. Tvoj brat, blizanac, je rekao da imate... Koliko godina? Koliko godina? A, 22 godine. Dobro, to malo da prepravimo. Arhiva nam je malo starija. Janko Jankov, Pernik, Bugarska, dobrodošao. Dobar večer svima. Tvoje godine? 26 godina, dolazim iz Pernik, Bugarska. Dobro, znači svima da dodamo po jednu i nećemo pogrešiti. Da. Dobro, evo kratak predah i da čujemo šta će nam otpevati a cappella.
Momci spremni. Omar i Janko. Evo samo kratko, Omare, šta ćeš pevati? Opet si pobjedila od Tonija Cetinskog. Dobro. Janko, isto pitanje za tebe. Iz Leve Delio Hajdutin, jedna bugarska pesma. Dobro, hvala. Izvolite. Opet si pobjedila, ljubav me pravi slabićem, al si vrijedila, srce da zavaram pićem, pa da postanem hrabar i lažno ti muški, opsujem sve. Ljubavi zar slijepa si, ma mogu se potući lako, ali ne mogu otići od tebe tek tako, jer mi ne da čut da odem, da odeš, da postaneš bivša, a ja postanem bivši lud. Hvala Omare. Janko. Iz leva je Deljo žiriju biti malo jasnije ko treba da ode dalje, ako ne, ili možda greši, možda su zbunjeniji, ali proverit ćemo. Dakle, Omar ili Janko, koga želite da gledate u narednom krugu? Obojicu, ali... Dobro, ajde glasamo. 3-4 sata. Dvojka prednost. Dakle, 4-2 za Janka i Janko. Nakon varažnog dela odlazi pravo u naredni krug. Ali Marija je odgovorila, nije se čulo, naravno da žele oba kandidata da vide u narednom krugu, samo što će Omar to morati izgleda preko baraža večeras. Maro. Ovako. Ne mogu da kažem da je odlučio baraž. Zaista mi je bilo apsolutno svejedno od ova dva kandidata ko će direktno ići dalje. 100% im je mesto, mislim, sumanuto to komentarisati. Ono što hoću da kažem je, kandidat broj 2, sašio si drugu pesmu. Znači, razvalio si onako u bobu, sve tačno, pretačno, bravo. Ali hoću da kažem nešto kandidatu broj 1. Ti imaš, Omare, 20 godina. Jako 22. Si, pardon, 22. Jako si talentovan. Sve je lepo. Međutim, ima jedna stvar koja mi se ne dopada, koju treba da razmišljaš kada odeš kući. Svađaš se, Omare. Ti ne pevaš, ti ne šaljaš emociju. Šta znači, ti nekad pročitao tekst, evo na primjer opet si pobedila. Šta znači ta pesma? Tebe nekad neko voleo, te neka devojka nekada prevarila, izranjavala ti srce, dušu, džigericu. Ti samo vičeš, vičeš, dreka i to je tačno. To nije pogrešno, ali je previše. Malo promisli o tome. Muzika služi da nas malo naježi, razgali, rasplače i tako dalje i tako dalje. Nije sve puka tehnika i da bude tačno. Pa verovatno mentor stalno viče na njega, ja pa onda mislim, i ovaj viče. Ja pristajem i na mali falš, ali me naježi. Da, tako je. To je muzika. Hvala. Dobro. Eto. Mili. A znaš šta, ja sam glasao za oba kandidata zato što su to stvarno dva fantastična pevača. Hvala. Ali mi se nisu svideli nastupi. Jednostavno, kod tebe, Omare, mislim da ima nešto u dinamici što bi ti mogao da uradiš kod svog pevanja, ali imaš divan glas. Čak mi se i čini da imaš doživljaj toga, ali to ne izlazi napolje.
onako kako ti gledaš, kako gestikuliraš, kako ulaziš u pesmu, ja mislim sad će on to da nekako napravi neku skulpturu od te pesme, a ono samo bum, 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 dobro, bum i čao. Znaš, a što se tiče, ja ću da ponovim, što se tiče Janka Jankova, gledaj, ovo je prvi put da sam ja čuo da ti pevaš na stranom jeziku. Na maternjem, da. Na maternjem? Ne na maternjem. Kako na stranu? Priča za srpski. Na srpskom. Prvi put pa pevali do sad. E, samo malo. Znači, svaki put kad si do sada pevao, ti si bio tu negdje i to je sve bilo tako lepo, razumljivo i taj glas tvoj predivan je došao do izražaja. A sada to je delovalo kao tebi strano. A glas fantastičan. Ja bi ponovio još jednom i apelovo i na tebe i na Snežanu da uvrstite bugarske pesme gdje mi možemo čuti tebe u tom svom tvoj širini i lepoti tvoje. Možeš da mu se obratiš i na bugarskom da te razume, mislim. Ne znam ništa na bugarskom. Ceca, izvoli. Pa što se Omara tiče, ti lepo pevaš, mekano pevaš, toplo pevaš. Zrelost će ti nekad doneti i to što kaže Marija, taj bol da prezentuješ. Ali to zna da te nauči tvoj mentor. Vi ćete to, ako prođeš dalje, naravno, ovaj, što ti ja od srca želim, jer zaslužuješ to, da to ulickate. Što se Janka tiče, Janko, ja tebe najviše volim u izvođenju Šabanovih pesama, tu se uopšte ne čuje da si iz druge države. Ovo ti je baš bio eksperiment, ali sada u akapeli, šta da ti kažem, sve si nas naježio, sjajno je, teška mi je odluka bila, znala sam da će ovakav ishod da bude, morali smo i Omara da podržimo, jer zaista to zaslužuje. Violeta. Hvala. Meni je Omar večeras bio fantastičan i hvala. Jedno od tvojih boljih pojavljivanja što se mene tiče. Imao si po meni jako lepu emociju i doneo si to na svoj neki način. Baš sam te onako pažljivo i slušala i gledala i meni se to večeras baš dopalo. Što se tiče Janka, Janko, ti znaš, ti si bio i moj kandidat i ja mnogo volim kako ti pevaš, uvek te podržavam, ali meni se ni prva ni druga pesma ovog puta nisu baš nešto dopale. Pogotovo druga pesma koju ćeš pevati u baražu, obrati pažnju. Ne peva se... Ne ide vrani da peva. Izvini, ok, super, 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 sorry. Da se menjam sada, ne ide. Znači, to se ne peva tako. Darko Lazić je to totalno drugačije otpeo. Čisto samo obrati pažnju, molim. Dobro, Ana. Ali ja sam ovdje glasala za Janka, jer sam se stvarno naježila u ovoj... kad si pevao a kapela i tu se vidi sva lepota tvog glasa, odnosno čuje. Da. I dalje me fascinira način na koji ti pevaš našu muziku. Da. Faktički bez greške, bez čisto, precizno, svaka reč izlazi i samo tako nastaje. Ana, što ti govori da je jako naslušan naše muzike. Kako ne? Da. Što se pa, tebe... Je odrast, samo to, nego on to voli i neće voli. Ništa drugo. Omar, sve su rekli, saglasna sam sa svim što su rekli. I dalje mislim da si jedan divan, mladi vokal, pevač, koji može još mnogo toga da nam da. Dobro, Bosanac. Evo vidite kako sve se kaže, a ništa se nije reklo. Prvi kandidat. Nemoj se smijati. Kao da nisam ja sve rekao. Nemoj biti. Pa nije, znaš ti. Sad ja sam ponovio sve za tobom. Vidi prvi kandidat. Postoje registri u glasu. Ti si uključiš jedan registar i isto zvučiš dole, isto zvučiš gore. To tvoj mentor bi trebao da se pozabavi. Postoji ta raskoš i ljepota glasa gdje kad si dole daš nešto, kad uđeš u visinu, širiš ili s oproštenjem šiljiš. Znači, kod tebe je sve onako, jedna kifla i ništa se ne događa. Ali Bosanac, da ti kažem, njegov mentor ima jedan jedini registar, a to je buldožer registar. Da. Brm, brm. Dobro, ali ovo je ozbiljna primetba. Imaš dobru interpretaciju, imaš dobar osjećaj za melodiju, za ritam, tempo i sve. Ali ti je stalno, kao kad bi ja svirao na harmonici u jednom registru i sve vrijeme. Pikola, nije bitno. Što se tiče drugog kandidata, mislim, pazi sad, gledajmo ovdje. Drž se svoje muzike zašto? Mm-hmm. Ili Šabana. A ne može stalno Šabana pjeva. Ti si večeras pjevao isto kao da si uzeo sataru,
pa naišao na tvrdo, rke, krke, rke, krke, rke. Da. Ne more tako. Ali on ne razbira. Ali si pokazao. Rvao se, rvao se. U ovoj pjesmi, gdje je tvoja muzika, kakav si vokal, interpretator i raskoš svega onoga što ti posjeduješ. Dobro. Bravo, momče, svega, kako bi reklo dobro, kako kažu Bugari dobro? Sičke te sve dobro. Nije razume. Nisi razumio. Sičko dobro. Sve razume. Sve razumem, a ja. A što pa, si ti nervozan, Popoviću? Pa zato što... A stvarno, mislim, nema smisla. Zato što dečko... Jer ja ne mogu da govorim. Zato što dečko ništa nije razumeo, samo je razumeo ovo bravo, bravo, ali bravo. Ali jesi nervozan, je, stvarno. Ma šta i sve vreme nas ugnjetavaš i ovaj... Da li smo mu ludu? Evo, vidite. Pevaj Aziza, Aziza, pevaj. Nema smisla. Pevaj Aziza, Santro Pev. Zato što peglate bez veze. Pa ti peglaš sa tim pa... Ti stvarno ne znam je... Pa stvar. Ko ostavljeni muž izgledaš, majke. Pa kako, oni su srećni, bre. Strašno. Može da peva Aziza. Ajde ti s registrom, buldože. E, ovako. Momci, jedan i drugi. Sve blagoglagoljivosti koje dođu od određenog dela žirije je stvar određenog koja nam stravično godi sujeti i to je zasluženo. Ali svaka kritika koja dođe, kada ste ovako dobri, to je također stvar koju ne smete da smatrate atakom na vas. Tebi se sad pre svega obraćam. To su stvari gdje ti članovi žirija ukazuju na to da budemo još bolji. Slažem se, ja sam uvek govorio, ujedajte mikrofon zbog toga što morate biti dikcijski razumljivi. Ali, ovo što su rekli Mara, pa onda Bosanac, moramo da usvojimo. Hvala ti, mislim da nemamo problem. Ti si srce jedno veliko. Hvala puno. Dobro, Snežana. Janko, čestitam, ali se iskreno nadam da si shvatio konačno da uvek treba jedna od dve pesme da bude ona na tvom maternjem jeziku. Dobro, Snežana. Nemojte ga terati ako neće. Pa ne, neće čovjek. Ma ne peva šta hoće, ona peva. Ali bi to volio, ali svakako. Pa makar svaki drugi put, ajde, ne mora svaki put. Svaki drugi, da. Mi ćemo uživati više kad nam to budeš, da je to vrlo prosto. Mi smo toga željni. Eto, čuli ste savete, pa sad koji ćete, koji nećete, vi to polako s vašim mentorima razmotrite, dogovoreno. Omare, baraž uskoro, a Janko, čestitam. Nije Omare, nego Omare. Omare, dobro, Omare. Omaklo se, omaklo mi se, Omare, bravo. Omare. Poslednji takmičarski par, dame su u pitanju. Šejla Zonić, Tuzla, Bosna i Hercegovina, mentor Ceca i Jovana Stanković, ona želi da kažemo Zemun, Beograd, mentor Snežana Đurišić. Neke lepe četiri pesme, da vidimo kako će zvučati u njihovoj interpretaciji. Šejla Zonić nam dolazi iz Tuzle, ima 29 godina, ima i muža. Da, tako je. E, pa dobro. Mentorka Ceca Ražnatović. I Šejla izabrala za početak pesmu Marije Šerifović. Sa posljednjeg albuma. Jeste, mnogo voli tu pjesmu. Evo, i Marija uživa kad čuje te tonove. Moj grad. Pamti moj grad, gde smo se zastali, voleli, rastali, pamtiš li ti? Daleko si ljubavi, snove su na moj grad, kako smo se voleli, daleko si, nema te, ja u srcu nosim te, čuvat ću sve što smo imali. Da se ne zavljamo.
Četiri glasa. Bravo. Ti si zbunjen, jel? Bravo. Idi kući malo, pusti njih da dođu. Idemo malo do Zemuna. Jovana Stanković, 17 godina, Zemun. Mama, sestra, drugi drugarice su ovde. Dobrodošli. Jeste, bolje vas našli. Milica Todorović, nekada naša pobednica. Tako. Proći ćeš me ti, prva pesma. Sve moje molitve još uvek tebi odlaze i kao staklo još se sve o tvoje srce polome. Što više žudi da te ljubi, sve više gubim te. Proći ćeš me ti, sebi govorim, za srce puno rana, treba dana, znaću kao pre, da se podignem, život svoj da sredim. Proći ćeš me ti, sebi govorim, za srce puno rana, treba dana, znaću kao pre. Hvala, hvala Jovana, a čuli smo je, evo, i Snežana aplaudira. E sada Šejla peva pesmu Aleksandre Prijević. Dam, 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 dam. Nemoj, ma nemoj meni priče ove, svi ste u ponoć kazanove, od sutra niko da pozove. Nemoj da nudiš to što nećeš moći, nemoj da lažeš me u oči, jako si krenuo prikoči. Da si muško, da ti treba samo jedno, logično, bićeš najveći gospodin dok se lomim, logično, tebi je logično, meni to no. Lepi moj, piši broj, grešim si prenamerno. A ti misliš to je to, već nas vidiš zajedno. A ja znam, noć iz kući ideš sam, dok tvoju igru igram, tvoja jedina je briga da ti da. A ti samo iz kolena igraš. Možda, možda bi sve na tebe pale, možda si Boše zabudale, a sutra okreću pedale. Daj mu ga kad ti žena peva! Da si muško, da ti treba samo jedno, logično, ti ćeš najveći gospodin dok se lomim, logično, tebi je logično. Lepi moj, piši broj, grešim ti prenamerno. A ti misliš to je to, već nas vidiš zajedno. A ja znam, noć iz kući ideš sam, dok tvoju igru igram, tvoja jedina je briga da ti dam. Dam, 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 idemo dalje. Jovana Stanković. E, ako ima Prijovićke, mora da bude i Brene. Mislim, dosta nam u okviru familije nekako. Janoš, da vidimo kako to radi Jovana. Sedem, sedem, ah, moj lepi, dobri Janoš, zvezdice, mesec pun, želim opet u taj varoš. Budapest, Budapest, zveckaj meni crnim čiznicama, takni me, makni me, nedostižni moj. Sedem, sedem, ah, moj lepi, dobri Janoš, zvezdice, mesec pun, želim opet u taj varoš. Budapest, Budapest, zveckaj meni crnim čiznicama, takni me, makni me, nedostižni moj. Jao, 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 Janoš, Janoš, da
ljubi me, udri žicu gdje zagori se mi sve. Jao, jao, što te volim, volim, ja ne mogu da odolim, dolim. Neka udari me grom, neko me stigne Hrista ja vola. Ako šalim se, ja ne šudim me, ako ne šalim, da poljubi me, udri žicu gdje zagori se mi sve. Kakva ekipa prateća ovde, pa posle kažu u sobi emocija, šta se sve dešava, igra se, skače se, tuguje i raduje. Janoš, Janoš, čerdaš, čerdaš, Janoš, Janoš, hoj, ra, hoj, ra. Bravo, da vidimo, 5, 4, 6. Šest, četiri, dakle, čestitam prolazak. Ide dalje Šejla Zonić. Bravo, devojka iz Tuzle, Bosna i Hercegovina. Bravo, Šejla, čekala bravo. Sam da vidim šta će se desiti sa takmičarkom pod rednim brojem 2. Ona ide u baraž, jer ima 4 bravo, glasa, moja, ali ti bravo, si bila ovde bravo, dominantna. Tako je žiri rekao. Bravo, čestitamo još jednom. Jovana Stanković, Beograd. Moramo da pomenemo i tebe. Dakle, bit će večeras baraž. Čestitamo. Dobro, Mili, izvoli. Super se bio. Pa, mislim, prva pesma od kandidata broj 1, neverovatno. Da, ona je rešila stvarno, sve. Svaka hvala ti čast. To je tako donešena. Dajte na mikrofon. Tako donešena ta emocija. I ta pesma je nedavno izašla. Znači, to nije bilo onog vremena da se to pohvata. Ti si to uradila neverovatno. Ali druga pesma mi se ne sviđa uopšte. Ne zbog toga što si ti to loše otpevala. Nego jednostavno mislim da za taj glas, za taj tip pevača i brze pesme trebaju da budu nekako drugačije. Jednostavno, gledao sam celu pesmu, da li ti mogu poverujem? I ne. A na prvu si me raznila, kao da si me stavila u bioskop i da gledam nešto predivno. Tako da, ja samo, to je moja sugestija, blaga, da te i brže pesme biraš nešto što je za tvoj vokal. Hvala puno. Karija broj 2, simpatično, dobro, puno truda i o sve, ali nedovoljno. Dobro, hvala. Evo, Ceca hoće jednu repliku. Samo mala digresija. Ja sam apsolutno razumela šta ti hoćeš da kažeš. Poenta je da posle Marijine pesme sve je mlako, sve je smešno. Ne. Veruj mi, jer ni to blizu, je takvu ne. emociju izazvalo ne, da nego, je to prosto glas, neuporedivo. Taj, inače je sašila i prvu i drugu pesmu ne, bez greške. Druga Marijina pesma je toliko teška. To nije, jedva ti... dišeš u refrenu. Ma ne, nemaš gde da uzmeš vazduh. Druga, znači, za svako poštovanje... Po mom mišljenju, to nije ti pesme za ovog pevača. Dobro, Đole, hoćeš ti nešto kažeš? Odabir. I si teo nešto kažeš, izvoli. Da, hteo sam da kažem sledeću stvar. Mene si ti oduševila baš zbog druge pesme. Jer je to nešto što niko ne očekuje. I ti si pokazala da i u tome umeš da plivaš. Znači, ti si pokazala da te se ne treba predstavljati preozbiljno tipa da si ti sad karijatin. Ne treba ona ozbiljne pesme. Ti si ušla u neku priču koja možda nije tvoja šoljica čaja, ali ti si ozbiljan plivač. Ti si neko, ponovit ću svaki put kad ovako budeš pevala, ne verujem da možda kiksiraš, da ima ono zlatno dugme što Mara kaže, ja bi te šorno u finale istog sekunde, jer ga ti zaslužuješ. Evo, zamisli da je ona pevala Janoš. Isto brzo, isto teško, isto sve. Ma isto bi, ovo je moderno, ovo je moderno, a Janoš je preteča onoga što je posle toga došlo. Maro, šta ti kažeš? Samo da kažem za tvoju pesmu, dovoljno mi je, ne, pa pričate o jednoj kandidatkinji toliko dugo, pa ne može to da istrpi emisija. Pa ne, hteo sam za nju, on mi upada. Maro, kratko, da čujem. Što se mene lično tiče, kandidatkinja za koju sam glasala, posle pesme Moj grad nije morala peva ništa. Tako. Bravo, Maro. Tako. I to je završena svaka priča. Bravo, Maro. Ali zašto nije dvojka dobila glas? Dvojka nije dobila glas zato što je meni bila osrednja. E, dobro. Osrednja. Kompletan utisak. Devojka ima zanimljivu boju glasa, ali možda te je poljuljala kandidatkinja broj 1. Moguće, ali... Razumeš? A možda ti je trebalo... Pazi sad ovo. A možda ti je trebalo jako malo da budeš možda i bolje od nje. Na neku drugu foru. Ali to su sad već neke druga pravila igre, psihološke i tako dalje i tako dalje. Dobro, evo, Đole, zašto nisi dao dvojici ovaj glas? Ne diraš, nemoj. Ajde da se ne bih ponavljao, ali isto imam utisak da si tu bila pojedena. Međutim, druga pesma,
ti si pokazala da si životinja, da imaš to u sebi, da možeš da grizeš. Ja se ne bih tebe odrekao tek i tako. I nema glasa. Ne, ali nema zato što je ovo bilo do te mere dominantno. Dobro, Violeta, da bi glupo izvoli. Bilo. Ja ću, što mrzim kad se isključim, ja ću da sažmem sve ukratko. A tek mi? Ajde da čujem. Sve ukratko. Sheila, fantastična. Sve što su rekli, slažem se. Kandidatkinja broj 2 iznad mojih očekivanja, takođe jako, jako dobro. Hvala. Kraće od ovoga nema. Ma bravo, Violeta, vidi, makar, kraljice, kraljice. Jednostavno rečeno, normalno, fino, nema da peglamo gledalce s nekim izrazima. Ana, izvoli. Sheila, predivna. Predivna. Hvala od srca. Da, da. Prvoj pesmi ti pokazala sve što treba i što može. Sad druga pesma, možemo da diskutujemo do prekoća. Šta je fali? Dobro otpevala, šta? Pa malo je, nesrećna je ta matrica, nema podlogu harmonsku. A drugo je to, drugo je to. Pa zato, ali ona otpevala super. Odlično, otpevala, ali dobro, to ću da ti kažem u oči. Tebi. Dobro si se obukla, Sheila. Dopada mi se i ta dužina haljine i to ti divno stoji. Što se Jovane, sa svega 17 godinica trebalo izaći i ovde se takmičiti sa Sheilom, koja je jedna ala pevačka. Čestitam, bravo. Tako je. Iznela si to mnogo. Bosanac, izvoli. Pa mislim, ja bi učinio Milija sretnijim i složio bi se sa njim sve što je ovo na Baljezgo, ali je dobro Baljezgo. Odlično. Kakav je li. Dobro, Mili, lepo vidiš. Hvala puno. Kad te Bosanac pokvali, vidiš. To tako od ujutro do uveče, nije to nego samo. Ma nema šta, i uvek nosi kačket, lepo ti stoji. Međutim, ipak mislim da je za Sheilu druga pjesma promaša, imalo je dosta falštonova, nije bilo dobro i jednostavno to pjesma nije za takmičenje, bez obzira koliko je popularna. Da, tačka, nije bila dobra. Da, dobro, ljubomoran si pa na Prijevićku. Pa nemoj tako, ja sam ljubomoran da, kako nisam. Da. Ona mi dođe, šta? Ništa. Aj, Popoviću, majke komšinica ti. Tvoja, aj, majke, 20 jes, metara od tebe stanuje. Jes. 30 metara, koliko? Ne, merio sam 37,5 metara. Da, dobro, Ceca, izvoli. Bosanac. Nije dobro. Čuti. Nije dobro, čuti, Ceca. Čuti. Nemoj, čuti da ti lepo, ne prilazim. Čuti, čuti. Čuti da ti ne prilazim. Što se moje Sheile tiče, ja sam ponosna na tebe. Bravo, Lutko. Bravo. I treba da budu. Hvala i članovima žirija. Hvala vam. A tebi, Lutko, svaka čast. Dušo, tebi želim sreću, Barašu. Hvala. Hvala lepo od mene Snežana. Toliko. Jovanice, hvala, bila si odlična. Hendikep je bilo. Nisam rekao za drugu. Evo, reći ću ja umjesto tebe, jer ako isto mislimo. Ovo što je Đole rekao, Jano, Šandor ništa nije valjovo. Majke, sve je bilo falš. Jovana, odlična si bila, međutim, zaista, interpretacija prve pesme kod Sheile je nas je sve, onako, verujem i tebe. Ti sa svojim godinama si ovo sve super iznala i ja sam negde sigurna da će taj baraž da se srećno završi. Čeka, ali Bosanac tvrdi da je ona u drugoj pesmi stano bilo. Neka Bosanca, njemu je sve falš, noćas pa i njegov mozak, ajde. Znaš šta, Snežo? Aj sad. I ti imaš loše sibilante. Šta si rekao? Ništi sibilante čisti. A i gejzi se i štingliri nisu loši, a? Tako, eto Sanja, ti izvoli. Ga. Ovaj zvuk kad čujemo, onda je definitivno kraj. Nemo, svi su mikrofoni ugašeni onda. Tako je. Sheila, još jednom hvala na ovome što si na večeras donela. I sad mi jedva čekamo tvoje naredne nastupe. Nemo ispod ovoga. A ne znam kako će te Ceca i ti, ali znam da mora da bude više. Jer to oni traže, a i uho nam se naviklo. Jovana, hrabra devojko, svaka ti čast. Samo napred u baražu, bit će to sve sjajno. Uživali smo, slobodne ste. Baraž uskoro. Sasvim zbunjena, ja ne znam šta se dešava, zemlja je tako daleka, al nemam strah od letenja, jer nisam sama. Želela bi da imena naša ponovno stoje, uzmi me, hrubo i nežno
idu, idu mi idu dani godine. Drugi me hoće, ja im kažem ne. Neka nek idu, to me ne brine. Jao, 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 Janoš, Janoš, daj da opet igram, čertaš, čertaš. Nek me boli svaka kos, neka umrem ti na rukama. Ako šalim se, Janoš, ubi me. Ako ne želim, da poljubi me. Prosjak ili car, meki jastuk ili poljana, koliba ili dvor, nije važno to, samo kad smo zajedno. Ti možeš sve, a jedno ne, to nemoj da mi braniš mojim te. Imamo ovde pet divnih devojaka i četiri dobra pevača muška. Nažalost, jedna devojka i jedan muškarac, muški kandidat, neće nastaviti takmičenje. A da vidimo, Vojo, ko je prošao dalje. Da, imali smo danas situaciju, odmah u prvom paru da su oboje prošli. Dakle, pozdravite kandidate koji su direktno se plasirali. Ivan Miljković, 24 godine iz Smedereva, u timu kod Marije Šerifović. Armin Zukić, 27 godina iz Tuzle, u timu Ane Bekute. Đula Drini, 23 godine iz Sazina, u timu Dragana Stojkovića Bosanca. Zatim, Karis Karev, 31 godina, Novi Pazar, u timu Cesar Žnatović. Nađa Mojezinović, 25 godina iz Sarajeva, u timu Ane Bekute. Zatim, Janko Janko, 26 godina, iz Pernika, Bugarska, iz tima Stežana Đurišić. I Šejla Zonić, 29 godina, iz Tuzle, u timu Ceca Roždatović. Dobro, ajmo ovo da odradimo brzo, elegantno. Idemo. Od koga da počnem? Ajde, od devojaka, ima ih više. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 2. Dobro večer svima, sreću Novu godinu želim i Božićne praznike. Ja sam Aleksandra Ivanova, imam 32 godine i dolazim iz Kruševca. Aleksandra, zasluženo si prošla. Idemo dalje. Dalje ide kandidatkinja, odnosno kandidat. Ajde da vidimo kod kandidata. Ide dalje kandidat pod rednim brojem 9. Svima, ja sam Omar Džaferovski, imam 22 godine, dolazim iz Skoplja. Srećna nova godina svima i... I to je to, ajmo, Džaferovski, teretam. Dobro, idemo dalje, dalje ide kandidat. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 1. Ja sam Beta Sudar, imam 24 godine i dolazim iz Valpova. Tako je, izvoli, Beta tamo. Dobro, idemo dalje. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 7. Dobroveče, hvala svima, hvala Grandu, hvala u mojem žiriju.
Ja sam Pilica Elsan, dolazim iz Bijelog Polja, tačno iz Crne Gore. I naravno, svima srećna rođendan. I ko slavi, i naravno, srećna nova godina i božićni praznici. Volim vas puno, vaš Eki. Hvala puno. O, Boga mi, Eki će da bude i voditelj. Ajde, Eki, tamo. Idemo. Dalje ide kandidat pod rednim brojem. Rednim brojem, rednim brojem. Četiri! Dobro večer svima, moje ime je Dijana Krneta, dolazim iz Nove Pazove i srećno svima Nova godina i božićni praznici. Pašću. Dobro. Baš će u mesec, kažem. Šta ima da patiš u mesec? Dobro. Da vidimo. Sedi ovde pored njega. Imamo, ajde prvo muške kandidate da rešimo. Imamo šest i imamo osam. Šest i osam. Dalje ide u sledeći krug kandidat pod rednim brojem 8. Hvala trto svima, dobro večer svima. Ja sam Nikola Petračković, imam 30 godina, dolazim iz Negotina. Srećne praznice svima od srca. Ma kažiš, ja sam pekar i to je to, šta ima tu? E, ovde je sad... Da vidim. Dobro. Ko je za tri? Ovde je teško, ljudi. Ovde je teško. Imamo jednu devojku iz Beograda, broj pet, i jednu devojku iz Gradiške, je li tako? Ne može obe, ovi viču obe. Kako mogu obe? Može samo jedna da ide. Može samo jedna da ide. Ja sam odlučio da dalje ide kandidat pod rednim brojem 3. Hvala puno svima. Nataša Vukajlović, 26 godina, dolazim iz Gradiške. Srećno vam praznici. Hvala svima puno. Ajde, Nataša, izvoli tamo i to je to. E pa, dragi naši, evo, privodimo ovo veče kraju. Nadam se da ste uživali, ali postoje još neke stvari koje bi trebalo da spomenemo. Yes. Red je. Jeste, red je da kažemo da ja zahvaljujem Butiku Navigare, muška modna linija za mlađe i starije muškarce. Lepo. Frizerski salon Mr. X i našoj Vesni frizerki se takođe zahvaljujem. A prijatelj emisije Vitalis Venogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama uz Venogel, vaše noge će biti lepe, lake i negovane. I ove sezone kompanija Moravka je prijatelj emisije. Kafe, kafice i wafer na politenke su pravi izbor za one koji traže više od svakog trenutka. Probajte. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo i 7 dana unazad okvir jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov sports cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Da. Nestrpljiva publika. Vidim da ste se malo raspričali, samo da mi odjavimo pa ćemo, pa i vi možete dalje. Da, neki novi dan se rađa i neki novi životi u ime ljubavi i sreće. Sve najbolje, vidimo se, laku noć. Laku noć, Sanja Kužić i Bajan Djeković vam žele.